Zdravo, živo. A što jednom? Ti stalno imaš nešto simbolično. Ne znam, tako mi došlo. Što recimo ne 125 puta u Mogli skladu sa Brown podcastom? Ali ovako je lakše. Dobro, došli u 125. podcast sa Lukom i Kuzmom. 23. januar 23. godine, 2023. Bilo bi dobro da je 123. podcast i da počnemo u 23. Ali moja ideja ovde ne prolazi jednostavno da ne prolazi. Tako. I onda džaba ti broj. Kuzma, pozirali smo nekoliko dana, nismo navikli na to. Da, potpuni šok. Da, tako da spremamo se za derbi koji je u petak, imaćemo onu klasičnu najavu derbija u četvrtak, gledat ćemo da to bude onako u nekom super terminu. Ja mislim da radimo 8, pa onda recimo 10, ali ćemo u četvrtak uveče pričati isključivo derbiju zato što će biti dan pre derbija. Danas ćemo pričati o ABA ligi, pričat ćemo o svemu i svačemu i pričat ćemo na kraju o NBA ligi zajedno sa našim Markom Jeremićem koji je i tvorac onog fantazija, mi ćemo da stvorimo NBA tim Luka i Kuzma, tačnije on već ima tim, ali mi ćemo danas da biramo igrače bukvalno preko onog zajedno sa vama. Tako je, preko onog pola i ja moram priznati da jedva čekam da se pozabavimo time. Kuzma, ti imaš da otvoriš na još, moraš da ćeš neko da pozdraviš pa ću onda ja malo da... Ne, a hoću da se izvinim, bio sam sa divnim ljudima koji prave mast gavez i zaboravio sam naravno da vam donesem te masti. A zaboravio sam jednu reklamu koja će stajati ovde kod nas, tako da se izvinjam, bit će u četvrtak tu. Zaboravio sam naravno. Naravno sam zaboravio, da. Ali sam doneo ultru, opa! I evo je neka ljubičasta roze, šta je, pink. I mnogo sam se obradovao što sam upoznao te ljude. I naravno zaboravio sam i taj jedan poklon koji smo dobili, sve sam zaboravio što je mogao. Mnogo lepih priča, meni je žao što nisam bio zašto sam u tom trenutku radio, tako da. A, ti si sa njima baš lepo ispričao. Da, ima nekih nevjerovatnih stvari o kojima ćemo pričati u četvrtak, spomenut ćemo ih, čisto ćemo da ih pokažemo, a onda ćemo imati prilike možda malo više o tome da pričamo, a negde smo čak i pričali da nam budu gosti, ali nevezano za gavez, zato što ima mnogo interesantnih priča, pa ćemo... Dobili smo mnogo lepe poklone i da je svašta sjajno. Nešto, tako da se izvinjam što sam zaboravio, znam da gledaju, nevjerovatno je kako je počeo Dragan da gleda, to je fantastično, ali vidit ćemo, ima biće prilike da pričamo. Što se same kreme tiče, ja sam već pričao o tome da sam tako nešto iskusio, a ovo je neki potpuno onako... nestvaran proizvod, zato što je Dragan godinama radio na tome da napravi najbolji mogući koncentrat koji deluje i apsolutno deluje, tako da svima preporučujem. Pokazuju mi neke fantastične slike ljudi koji su se vrlo brzo zalečili, kakve god da su imali probleme i stvarno je za preporuku, tako da želim da pomognem njima u nekoj promociji, zato što nude jedan divan proizvod i nadam se da će uspeti u svom poslu. Da, Gavi stvarno pomaže. Ja znam kada sam razvalio rame da sam ušao u apoteku i da mi je apotekarka koja je najveća carica ikada rekla onako kao da smo ortaci, stoga je rekla, ma to ti ništa ne radi. Čak i psol kaže, ma to k ne valja. I onda mi je rekla, uzmi ovaj gavez, to jedino ima smisla. Tako da gavez kao gavez... Da, je sad zamislio u mnogo većem koncentratu, neko tak, ko je to na svojim najbližima testirao, zato što su imali određene probleme i napravio fantastičan koncentrat, tako da i kutica je jako lepa i sve je to lepo ukusno uređeno, ali ja sam zaboravio. Da, ali dobro, onda ćemo da promovišemo za derbi, onda će da ima još veću težinu, tako da to podsvesno ima. Samo ćemo pričati o tome. Pa normalno, da. Kao Zvezda, Partizan, taj rezultat, a sada. Da, pogledajte vi ovo. Imam ja nešto za početak, dakle, ovde smo svi familija, dakle, mi koji smo ovde sa ove strane i vi koji ste sa te strane, zaista mislimo da smo jedna super ekipa. Kuzma, sa Kuzmom je problem raditi zato što čovjek stvarno je uvijek u pravo, i to ne govorim slučajno, dakle, on nekada mnogo bolje razumije od mene i recimo ono kada smo jednom nešto sam ja bio nervozan, ne znam šta i nešto je on rekao, samo sedi u ovu stolicu i bit će ti mnogo bolje i nažalost ja kako sam tvrdoglav nisam seo, ali ova stolica zaista je onako isceljujuća. Trenutno je malo turbulentni period, naime moj mlađi brat od tetke Miloš koji je neko ko mi uvijek redovno pošalje poruku posle svakog podcasta i uvijek pohvali i uvijek prokomentarišam malo, dakle to je nešto što traje već dugo. Vi koji ste me videli na utakmici prošlog ponedeljka, trebalo je on da bude tu, nije došao zato što je rekao da je stomačni virus, dakle ja sam bio sa sinom, trebalo da bude nas trojica. Umeđu vremenu se tu nešto zakomplikovala situacija, jedan pregled, drugi pregled, primljen je u bolnicu i trenutno ne može da gleda podcast.
i neće moći da mi pošalje poruku, ali ja sam siguran, s obzirom to da je mlađi od mene, da će sve biti dobro već do narednog podcasta, dakle, jednostavno ne prihvatam da bude bilo šta drugo. Tako da, mom bratu Miši zaista želim brzo poravak i da mi jako brzo, da me obraduje porukom ovaj, posle svakog podcasta, a hoću da se zahvalim svima koji su, sa kojima sam imao interakciju ovih dana u KBC u Bežanijska kosa, zato što znate kako svi nastupamo, mora veza, mora ovo, mora ono. Tamo sam zaista naišao na potpunu profesionalnost i na ljudskost, što je jako bitna kombinacija u nekim ovako nezgodnim situacijama. Dakle, ljudi su mi, kad god sam otišao u bilo koje doba, su mi dali informacije koje su mi bile potrebne, prihvatili ono što sam doneo, dakle, nisu radili ništa, da kažem, neobičajno, ali jednostavno način na koji su oni jednostavno odreagovali, meni daje onako, da kažem, neku snagu i neku pozitivu da je zaista u najboljim mogućim rukama, tako da sve će to biti jako, jako brzo okej. I, kažem, bit će to sve kako treba, samo da se neke stvari slože, tako da on je iskreno u našoj porodici onako momak za primer. Dakle, ja nisam, odmah da kažem, ja imam milion nekih da kažem mana, ali on je recimo neko ko je uvijek bio i najškolovaniji i najbolji i naj. I onda kad se tako desi, ja još i mlađem bratu, to je prilično nezgodno. Ali kažem, trebalo je prošlo ponedjeljka da gledam utakmicu, ja u ponedjeljka izgovaram ovakve stvari što mi je prosto nevjerojatno, ali kažem, eto, već u četvrtak bit će to super, tako da, Mišo, kad budeš ovo čuo, nadam se da će ti biti drago, zato što znam koliko voli podcaste i koliko voli celu priču i koliko je jedan od nas. Eto, toliko za početak. Kuzmo, mi ćemo naravno pričati danas o ABA ligi i pričat ćemo o svim mečima, zato što imamo vremena. Gledat ćemo da sve strane u tih neki 2,5-3 sata. Naravno, akcenat će kao i obično biti na Partizanu i Zvezdi. Ovo sa Zvezdom i CDV-om je sveže. Ovaj meč Partizana i Studentskog centra iza. I kažem, za kraj ćemo malo pomenuti naravno i one meče koji su na programu četvrtak Euroligi i onda, kažem, taj fantasy koji ja jedva čekam, gde će Vanja da stavi pol, koje igrače biramo na kojoj poziciji. Ja sam siguran da ćemo birati na poziciji centra jednog igrača, koga inače već ima u toj ekipi, tako da, kažem, ne primimo novu ekipu, već menjamo igrača u ekipi Marka Jeremića. I sve o svemu, radujem se zaista ovom podcastu i eto što ćemo naredna 3 sata biti zajedno. Ja samo nadam da je Marko vodio računa da bude neko iz Minnesota, mog omiljenog tima od nedavno. Ja mislim da ima Venček, ima Gobera. Pa ne Gobera od svih, jer mora baš Gobera. Pa koga drugog, šta bi ti da staviš? I šta nećemo Gobera? Nas Zrid, ja tog Nas Zrid volim. Pa gde ono Edward Edwardsom, što on ne bude? Ko? Tu ja? Pa zašto nije čovječ? Pa zato što Kuzma je za Minnesota, tako sam ja Marku rekao. On je rekao Anthony Edwards, sigurno rekao, pa kak je Anthony Edwards. Ali vidit ćemo, ništa da stavimo. Ne, Marko je stvarno rasporedio tako po poenima. Vjerojatno taj Anthony Edwards je milion poena i onda ne bi mogli Jokića da stavimo tog Anthony Edwardsa. Eto, sad ti on zapravo za Edwardsa. Pa šta je važniji, ko je važniji? Pa ko je važniji nama ovde? Pa naravno da je Edwards. Kuzma, prvi utisci sa ovog derbija ABA lige između Zvezde i CDVite, taj meč koji je, ajde da kažem, onako dugo iščekivan zbog toga što uvek volimo da vidimo Kampaca, a pritom je, ajde da kažem, prvi veliki derbi u ABA ligi gde Zvezda igra pred svojim navijačima, Zvezda igrala protiv Budućnosti i pobedila Budućnost lako. Ovo nije bilo toliko lako, u svakom slučaju jedan onako meč na ogroman broj poena. Dao si lep uvod, pa neću kažem šta sam u stvari hteo da pričam, pa ću ajde. Onda posle. Ajde. Kad si već, kad si već krenuo, da, sad zamisli, poništim sve i kažem, ja htio sam nešto drugo. Ali zapamtim, pa zapamtim. Ja zaboravljam. Ti pa da, evo, baš imamo gavez na stavu. Ali zato imamo, limenke. A, pazi ovo, imamo Raspberry. Nikada nisam znao šta je Blueberry, Raspberry, Freaky Mary, Berry. Dakle, u Americi da sam još 500 godina bio. Raspberry je dalje. Pa preći biti da je neka polumalina. Da, Raspberry, polumalina. Da, da, da. Da, ajde da pričamo o utakmici koja je nekako, ajde, najsvežija je, međutim, gledao sam uglavnom Ivanovića i nije bio zadovoljan tom utakmicom. Vrlo interesantan moment, ona je Vildosina trojka. Vildosina trojka i mislio sam da će makar to da izmami reakciju bilo kako Ivanović, ali ne, tu se ništa nije desilo. Pogledao je kako šu lopta je ušla, kao da je ušao neki zicer, onako, znaš, iz neke muke, bez ikakve reakcije, a u suštini ne treba da bude zadovoljan, pošto
je Zvezdina statistika prosto neverovatna za jednu ovakvu utakmicu, znaš. Što se procenata tiče, što se skokova tiče, što se svega tiče, a ti pobediš utakmicu pet razlike. E, to nešto ne, ni, ozbiljno ne valja. Bez obzira što je CDVita igrala na način na koji igra, prosto je neverovatno da Zvezda čak ni onim momentima kada pet malih ostaju na terenu, ima problem da da koš iz raketa. I to je kraj utakmice gde se opet uzimaju tri trojke, ničim izazvano. Uopšte mi nije jasno u čemu je stvar. Kaže, moj drugi, kaže, hteli su da nameste ruku za Partizan. Kao to, to je dobro, da, to je genijalno, jeste. Ali nije dobro, prosto treba da igraš. I zato i jeste Ivanović takav. Ne znam kakva je bila konferencija na štampu, vidim da je neko isekao, ali ja sam dolazio ovde pa nisam mogao da pogledam šta je tačno rekao. U svakom slučaju, bez obzira što neko uživa od tih 100 poena, ja ne uživam kad se primi 95, ono što nije dobro, to je što ni jedan trener, a naročito ne neko kao Ivanović, ne dozvoljava bilo kakve improvizacije konkretno u odbrani i ne voli neku neozbiljnost. Ja mislim da je malo bilo neozbiljnosti. Nije ovo ekipa za podcenjivanje, bez obzira što je njihov učinak u Evrokupu takav kakav je, ali u ABA ligi su sasvim dobri i rade ono što mogu sa pet strelaca, ako je to moguće, ali prosto Zvezda mora da odgovori drugačije. Naprimer, bila je jedna fantastična minijatura Mitrović-Petrušev kad je lobovao. To je nekako bilo, kako bih ti rekao, saradnja dva centra koja se dešavala u većem delu utakmice. Ozbiljnom si problemu kada se tako pozicioniraju. Međutim, to je samo jednom iskorišćeno i eto, to mi je neki utisak da Zvezda opet nije iz reketa dovoljno napunila koš CDVite, u svim nekim drugim segmentima su bolji, ali to mora drugačije, zato što sad dolaze utakmice koje će sigurno biti drugačije. Partizan je prva, onda dolaze sve ostale i ako Zvezda želi neki rezultat, to mora da bude drugačije. Nije problem kada Lazarević uzme šut u prvom poluvremenu, pa je kratka, pa vidiš da je u nekom grču šutira, pa onda položi, pa sam sebe razgali što je dao neki jednostavan koš. Nije to problem. To će sve doći na svoje, ali problem je kada šutiraš toliko trojki, a ja ne vidim razlog. To je jedino što apsolutno može da odgovara CDVita Olimpiji i uopšte timovima koji igraju tako da ti uđeš u jednu takvu jurnjavu i uz čast izuzetcima koji su i ovu utakmicu odvili na jednom ozbiljnom nivou, pre svega Kampaco koji tu stvarno se izdvojio sa nekim tako jednostavnim, lepim pokretima, očigledno zaboravljenim u savremenoj košarci, ona asistencija kad već svi vide u košu pa je ostavi sa strane, to je nešto što je valjda bio sastavni deo od uvek, ali sad je sve manje tih nekih majstora sa loptom, sve malo više komplikuju, ali nekako lepo izgleda kad on to uradi tako jednostavno. I verujem da publika jedva čeka da on uđe u igru uopšte kada se već okupe u hali. Ono što Ivanović probao, to je sa Nikolom Ivanovićem, da svi koliko može, bila je tu jedna nekih desetak minuta, ne verujem da je toliko, bilo je tu opet malo muke, vidi se da on još nije u nekoj svojoj formi, a mislio sam da će biti mnogo više na parketu, međutim rezultat nije uopšte išao u tom nekom smeru. Zvezda čak i kad se odvojila na 10, 12, 15, pa je to padalo za tri napada. Prema tome, ono što će svaki trener reći, to je ozbiljnost u takvim utakmicama, naročito protiv protivnika koji to može i da iskoristi. Kuzma, ajde idemo malo opšte, zato što ja volim da povežem to sa nekim trenucima koje si ti možda prolazio kroz karijeru. Već smo pričali o tome ranije, dakle kako igrači kada imaju jednu ovakvu utakmicu pred još veću utakmicu i bukvalno posle nekoliko dana, jednostavno moraju da se fokusiraju na ovo, ali ja mislim da to nije moguće. Posebno u situacijama kada recimo siguran sam da su igračima Zvezde tokom današnjeg dana i ortaci i familija i tražili karte za derbi i pričali o derbiju, mislim da niko nije pričao o CDVita kako ćete večeras protiv CDVita. Koliko je zaista moguće fokusirati se kada je javnost i navijači i svi, zaista niko ne razmišlja o CDVita Olimpiji, to je jednostavno da kažem usputna stanica koja mora se dobije, a uopšte nije tako lako. Sa druge strane, mi pričamo tokom cele sezone koliko je za timove poput CDVite, budućnosti i ajde da kažem ovih manjih timova u ABA ligi, da su to u stvari utakmice koje su u glavnoj sezoni. Onda možda čak i ne mora da čudi što je tu bio neki, da kažem, balans i rezultatski odnos takav da možda ovih pet poena razlike i nije realno snaga kada pogledamo. Dakle, imaš igrače koji jednostavno žele da se dokažu protiv Zvezde i imaš Zvezdine igrače koji ne mogu da kažem da se štede, ali sa druge strane
Znaš, ima tu i da kažem, mirovitih igrača, imaš jednog Ivanovića. On jednostavno, verovatno mu je fokus na nečemu drugom, a to nešto drugo, ipak taj drugi evroligaški meč protiv Partizana. Kada si bio igrač i kada je bilo tih situacija, da recimo, pominjao si mi hiljadu puta one neke situacije u kupu Danilograda, posle toga imaš Euroligu. Šta se dešava sa timom na terenu, jednostavno, da li malo onako ide se pod ručnom ili kao, ajde, da izgaramo svih 40 minuta, pa nema šta. Prvo, živjeli smo drugo vreme kad je manji i manji protok informacija bio, pa si potpuno u pravu, te neke stvari koje sad mogu da se dešavaju nisu dešavale prosto. I ti ako isključiš svoj mobilni telefon, ti si u svom miru i fokusiran si na utakmicu. I znam da postoje, da svaki igrač vaga, da li igra protiv ovog ili onoga, bit će ovako ozbiljan, liko ozbiljan, ali ajde sad kad pričamo nešto iz iskustva, stvarno smo se trudili da ako znamo da postoji takva utakmica, i ako nas ima 12, zaista su ovaj, momci pravili kontru u smislu ajmo mi da odradimo taj posao za 15, 20, 17, 25 minuta da bi neko dušao da nas zameni, ne moramo celu. I onda je bila jedna ozbiljnost do momenta kada ti osetiš da možeš polako da kreneš sa izmenama, pa neko ko je u najboljoj formi ili ne mora da se štedi ili bilo šta, on ostane i duže na parketu, ali generalno to je bila neka ideja. I slažem se da je teško ući u meč bez neke kalkulacije s kim protiv koga igraš, ali nekako se stvori utisak koji više dolazi sa strane da CDVita tu kao ma šta tu ima da se uopšte to će se odigra. Nije baš tako. Nije baš tako zato što koliko god izgledalo da oni igraju haotično, vrlo se dobro zna ko šta radi. I ako uzmemo činjenicu da su Jeremić i ne znam ko je drugi promašili trojke u posljednjim momentima, mogla bude izuzetno dramatično. Prema tome, više sam zagovornik toga da pokidaš 20 minuta ako treba i onda da izađeš i da se odmoriš nego da odigraš jednu utakmicu u jednoj dozi neozbiljnosti. Nešto što provejava, nažalost, bez obzira na pobedu, a ja volim kad su pobede da se priča o lošim stvarima, uvek sam to voleo i nikad nisam bio ljut na trenere, naprotiv, tražili su od nas još više i dobijali su, ili nisu, ali su tražili više da bismo mi bili bolji. Nedović mora promeni igru. Prosto mora da promeni igru da bi on bio neko ko će da bude, ne može njemu da smeta što je Kampaco na terenu. Naproti, treba u naletu Kampaca da on bude taj koji igra podjednako. Ne sme da mu smeta Vildosa jer vidim da se lepo nadopunjuju. Nijednog trenutka tu nije bio neki nesporazum, ali su izbori šuteva, izbori svega bili zaista opet veoma čudni. Pritom kad prodre sa toliko lepog osjećaja i polaganjem da prosto uvek se pitam o čemu je problem. Otvara drugo poluvreme, posljednju četvrtinu ide na ulaz, dobija faul. Dakle, sve to ima mnogo više smisla nego neki šutevi koji, ako se i desi da si treći u nizu, šutno Petrušev, šutno Lazarević, pa ti sad mora budeš odgovorniji od njih, ako te već dve čiste. Ja ne mogu zamenim Lazarević, šta je trebalo da uradi? Primio je na 6.75 i svi u reketu na 4 sekunde do kraja, šta da radi? Da se zaleti i on. Znači ima logike zašto šutira, ali tu onda mora dođe Nedović kao neko ko ima veću odgovornost, veću težinu kao igrač i da uradi nešto smislenije nego što je šut za 3, jer to je očigledno bila provokacija samim tim što su igrali sa takvom petorkom i faktički negde rizikovali taj šut. A sva ideja je da ćeš da napadneš kroz reket pošto si duplo viši, sve kad se sabere imaš tačno duplo si viši od protivničke ekipe. I onda se desi majstorija CDVite kad je Dobrić ostao potpuno sam. Neko je zaborio Dobrić, što je još genijalnije, čovjek koji je bio u dobroj seriji celu utakmicu, baš on je ostao sam i mislim da je taj koš i negde rešio ovaj protivnika, pobednika, mada je moglo bude mnogo gušće. Tako da, bez obzira šta sledi, moraju se odigraju utakmice zato što će negde da se kiksne, a taj kiks može mnogo da košta. Zvezda je to već uradila protiv Zadra i videlo se da igraju, a vrlo je slična utakmica bila ako se sećaš, samo što je Zadar bio u jednom ritmu koji Zvezda nije mogla uopšte da razbije. Njima se pogodio dan, svi su pogodili sve, ali eto, dešava se, mogla i CDVita da ubaci još dve trojke i onda je ozbiljan problem. Što niko nije očekivao, naročito u onom momentu kad Zvezda ode na 12-15 razlike. I naravno, ti znaš da ja ne volim te utakmice 100-95, više volim, meni je mnogo lepša, pa i sad ovo, lepša utakmica protiv budućnosti, nego što je nije lepa, ona nije Kuzma, lepa. Kuzma ko Joy iz Francusa. Pa ona, da.
Ona nije lepa, ali je to što košarka nudi i što ti kao ozbiljan tim isporučiš na terenu. I sad nekom se ovo više sviđa i ako će pamti, pamti će ovo svakako činjenicu da je 5 sekundi do kraja kada Vildosa uzima dvokorak, ali ja tu zaista gledajući ponovljeni snimak, čak i odmah u samom shvatio sam zašto nije bacao. Kampacu se otvara po desnoj strani i ima na sebi tri čoveka. Dakle, ovo je bio odličan moment da uzmeš nesumnjiv šut, pa šta uradiš? I ispalo je genijalno. I pa i sad, na kraju, on je dao tu trojku i posljednji šut su promašili iz CDVita trojku. To je 6 poena ukupno, a ti si pobedio 5. Prema tome, ovo se ne vodi kao neka pretrano dobra utakmica koliko ne, kažem, ni slučajno, jer Zvezda nije gubila celu utakmicu, ali to mora drugačije i mora mnogo sigurnije. Pitaju ovde da li bi Adams ili Farel legli Partizanu, ja ne bih volio da ih vidim u jednom domaćem klubu. Oni su danas imali posebno motiv da se dokažu zato što igraju protiv najbolje bekovske linije u Evropi, dakle Kampaco, Vildosa i Nedović na jednom mestu. Mi ćemo sada, odnosno uskoro ćemo pričati pojedinačno igračima, ali meni je apsolutno jasno zašto su Farel i Adams danas, ajde tako da kažem, imali motiv više. Eto, možemo da krenemo malo samo sa igračima CDVite. Farel je dao 24 poena, trojke šutirao 5 od 7. Meni se on iskreno više dopadao kao igrač dok je bio tamo neki backupa u Sakramentu na početku svoje karijere, nekako je imao neka smislenija rešenja. Otišao je Kuzmin favorit Jacob Pullen, tako da mi se čini da je Jogi uzeo tu još više sutra, ali je došao Josh Adams, kojeg je zaista bilo mučno prenositi prošle godine kad igrao za Tasmanian Jack Jumpers u toj finalnoj seriji. On jeste jedan od najzaslužnijih što su oni došli do finala, ali ta selekcija šuta, taj odnos prema sudijama, to je jednostavno da kažem Mike James, ali onako slabija verzija Mike James. Pa, da. A vidio si onaj moment Ferela kad misli da će biti faul. Da. Neverovatno, iz trka u suprotnu stranu, baca na koš i očekuje faul. To su neke anomalije koje donose ove sudijske odluke, pa valjda svi misle da dobiće faul i koš i stvari samo naprave sebi da izgledaju bez veze. Da, CDVita, ako već pričamo o CDVita, ona je za mene zaista ekipa koja zaslužuje mnogo više od ovog mesta gde su trenutno u Evrokupu. Dakle, oni su trenutno na posljednjem mestu u svojoj grupi i teško će do osmog koje vodi u play-off. Zaista mislim da su bolji od toga. I ako nekome treba da pričamo o Marku Jeremiću, ako se sećate, vi koji ste gledali naš intervju sa Denom Milojevićem, Milojević je tada svog bivšeg saigrača Kuzmu uporedio baš sa Markom Jeremićem, s tim što nisam siguran da postoji utakmica u karijeri Vladimira Vlajka Kuzmanovića da je šutnuo 11 trojki, ali Marko, videli ste to i onom meču protiv Velike Britanije kada je počeo petorci za reprezentaciju Srbije, jednostavno on je odličan šuter i neke akcije su za njega i on jednostavno kada uđe u seriju jako dobar. I ja volim recimo kad se on podigne šut, nekako mi to uliva više poverenja nego neko drugi kada recimo nešto radi iz driblinga, tako da zaista nemam problem. On je danas dao 16 poena, kao i u periodu kada je igrao u Mornaru, on jednostavno želao da se istakne. I Kuzma, kako je tebi to izgledalo? Za Jeremić? Da. On je prilično dobar igrač. I mislim da je previše se oslanja u igri na šut za 3 poena. Mislim da je mogao da bude mnogo raznovrsniji, sad je to jedna ipak drugačija igra i ja mislim da je on promašio tu jednu trojku kad je izletao iz bloka potpuno otvoren. Igrao je odlično u Železniku, pa je bio u Mornaru, tako bilo. Da. A vidiš kako je to nekako nije išlo kako treba. Kad se nalaziš u jednoj ekipi da imaš ovakve igrače, koji ipak predstavljaju svojevrsan one man show. E sad, kada imaš dvojicu, to nije two man show, nego dva puta one man show. Bar da se dodaju, nego se ni ne dodaju. I teško je naći neku svoju igru. Dakle, bilo bi lepo kad bi neko čekao malo Jeremića pa mu tražio poziciju. Tako da, jako je teško kada igraš Murića na poziciji 4. Dakle, svi su šuteri i onda ide varijanta kome krene, taj verovatno više provede na parketu. Mnogo zavisi od izbora tima, gde odeš. Tako da, nekako mislim da je ne znam da li je mogao bolje što se kvaliteta ekipe tiče, s obzirom da CDVita jeste jedna među 4 ekipe ABA lige i jeste da je u Evrokupu u kojem ne daje nikakve rezultate, ali žao mi što nije eksploatisao malo više neku svoju raznovrsnost, nego se ipak to svelo, kad kažeš Jeremić, ti pomisliš. Kožeš zove meč ili zinače? Zinače. Ti onda pomisliš na 3 poena. A mislim da je mogao da pravi mnogo drugačiju priču. Prvo što je jak, drugo što nije, što je dovoljno hrabar.
Ovaj, ali nekako je bazirao igru na sebi, na tome. Međutim, i danas jedan od on je proveo i na posljednje minute na parketu u toj niskoj petorci, jedan od igrača u kojeg Golemac očigledno ima poverenja, ali moramo da uzmemo za činjenicu da su svi bili puni faulova, pa su već visoki igrači i bili napolju, pitanje koliko je bilo iznuđeno. I kažem, zbog toga mi se čini da je Zvezdina igra išla na ruku CDVT, jer sve što je trebalo naprotiv, trebalo da ide pod reket. Ono što nije bilo dobro u Zvezdinoj igri, a što su uspeli da isprovociraju, to je činjenica, su opet slobodna bacanja bila loša. Pa je onda verovatno bilo daj sad da ne idemo na slobodna bacanja ako možemo rešimo utakmicu ranije. Međutim, eto, desilo se kako se desilo, 195, CDVita za više, mora da igra mnogo ozbiljnije, mnogo drugačije i stvarno ne znam kako mogu u ovakvoj koncepciji da naprave neki ozbiljni rezultat. Prosto ti znaš šta ja mislim o Pulenu, kako sam doživljavao Omara Kuka i slične, dobri igrači koji ne vode svoju ekipu nikud. Ja bih volao da vidim nekoga da ih odvede. Ja bih volao taj Jogi Ferrer, jeste, preuzeo odgovornost, sve to ide super, ali se i pobeđuje, a ne, nije on i protiv Partizana tu utakmicu koju je pobedio Blista, naprotiv, bile su neke vrlo čudne odluke u njegovom repertoaru, ali šta je, tu je, on tamo se kotira jako dobro, od njega zavisi. Praviš neku razliku između ti koji si pomenuo i ovog, recimo, Rasela koji je do nedavno bio u Monaru i prošao gol. To je samo ko je malo veći ludak. Dakle, Rasel, možda on kapira da nema s kim da igra, iako mislim da je tamo bar tri igrača stagniralo zbog Rasela. Sad je neka priča, koliko sam video, Pavićić dao izjavu da su morali da ga prodaju jer najbolji igrača, jer ne znam šta. Da li nedostatak novca ili su se nešto, ne znam, otišli u Galatasaraj. Baš me zanima kako će se snaći u Galatasaraju. Čisto onako da pratim, da vidim. I to su jednostavno igrači u koje mi imamo više poverenja. Mislim, ljudi koji dovodi imaju više poverenja zato što on stvarno možda da, i Jogi Ferrer za sebe možda i može da 30 poena. Ali da li mi pobeđujemo s njim? To je ono pitanje koje ja nikako ne mogu da razlučim. Da li je to nešto što je dobitna kombinacija ili stvarno takav igrač ne postoji, ili ne postoji neko će dati manje, uraditi mnogo više neke drugi stvari. Ne znam. Deluje da se neka imena vrte po timovima, a da rezultat na kraju nije ništa drugačije nego prethodne sezone. Ja bih volao da ispratimo gde su svi ti igrači, jer ti kad dođeš u CDVita Olimpiju i zoveš se Jogi Ferrer i imaš tog Adamsa, vi treba budete opasno dobar bekovski par. I da ne budete vi strah i trepet za timove od 5. do 13. mesta, nego da uspeš nešto da urodiš. Pa da u Evrokupu nemaš najmanje pobjede, nego da si bar negde u sredini tabele. Ali drugačije očigledno. Vanček, možeš ti da staviš pol, da li vam se dopala igra Crvene zvezde protiv CDVita Olimpije, da vidimo šta kažu naši gledalci, bukvalno stavi samo odgovor da i ne, da idemo koliko ima oni koji se slažu sa Kuzmom. Ja bih još samo malo o Marku Jermiću, dakle, meni je zaista drago što je dobio takvu šansu u reprezentaciji, ali sa druge strane, ovo što Kuzma kaže, žao mi je što jednostavno su godine protiv njega, on je sličan tip kao Vladimir Mihajlović, oni su u godinu dana razlike, igli su zajedno prošle godine u Monaru, ali rekao bih da su i jedan i drugi jednostavno imaju takve karakteristike i takve mogućnosti da su možda mogli da naprave još bolje karijere. Taj Mihajlović je počeo u Monaru i sada je u Monaru. Znate da je, verovatno znate da je Marko Jeremić naravno u Novom Sadu, kao i većina košarkaša, počeo u Vojvodini, pa onda vreme bio u Kruševcu i zatim FMP gde je igrao dobro i eto, možda nije dobio šansu u jednom od dva najvećeg kluba, ali eto, ja mu zaista želim da sa CDVitom on ostvari dobre rezultate i da on pokaže da može da igra na tom nivou makar Evrokupa, ali kažem, eto, 90. je Mihajlović, 91. Jermić, ako se ne varam. I kažem, sličan tip igrača, ček, mislim da je Mihajlović samo nekoliko centimetara viši. Ali je drugačija situacija, recimo Mihajlović u reprezentaciji Crne Gore ima prostora, Marko Jermić verovatno kada je tim kompletan neće imati, ali videlo se zaista da mu je značilo da je želja bila velika kada je imao tu veliku šansu protiv Velike Britanije. Nećemo više pričati o igračima CDVite, želimo CDVite Olimpiji da prođe da, naravno, to apsolutno je za region dobro da postoji što više klubova i negde uvek kada smo najavljivali svake sezone Evrokupu, uvek smo pričali o svim klubovima i nekako ih posebno pratili kogod se nalazi u Evrokupu, ali nije ovo sjajna sezona ni budućnosti, ni CDVite. Da li je mogla bolje, to je za neku analizu ljudi koji to treba da zanima. Meni zaista nije jasno kako CDVite Olimpija večeras iz Beograda putuje za Badalonu, igra protiv Juventusa za manje od 48 sati, to ne mogu jednostavno da shvatim.
kakvi su to rasporedi, ali, ali dobro. U, Cibona, jesi čitao za Cibonu, što je imala neki... Da, da. Oni su imali, oni treba da igraju valjda u Šibeniku, a da sutradan igraju u Čačku. Da, ali oni imaju, mislim da imaju tim koji je potpuno drugačiji od onoga koji igra u ABA ligi i koji igra vamo, zato što... Pa imaju istog trenera. Da, ali neko je pisao ovde u studentskom centru kako u Crnogorskoj ligi je to potpuno drugačiji tim gde su drugi igrači, tako da ovde sam sigurno da će biti isti tim. Tako da kažem, da želimo od CDV-ti dobar rezultat u Juventudu, ali kažem sa ovakvom pauzom to, to ne znam kako izvodljivo, ali sve jedno, Kuzma, prećemo naravno na derbi kada završimo i sa Zvezdom i Partizanom i svim utakmicama i pomenut ćemo sve i svašta, ali hoću da te pitam koliko recimo može da bude prednost u jednoj ovakvoj situaciji kada je derbi u Euroligi u petak, Partizan odigrao meč juče i verovatno danas ili imao slobodan dan ili spremao, već počeo pripremu meča sa, sa Zvezdom, a Zvezda igrala večeras protiv CDV-te. Koliko taj jedan dan pauze u ovakvom rasporedu može da bude prednost? Može da bude prednost, naravno, zato što si malo odmorni, ali s druge strane jedna dobra utakmica može da bude takođe prednost. Dakle, da pitaš igrače da li je bolje da se poubijaju 5 na 5 na treningu ili ako, ako recimo nemaju utakmicu, ili da odigraju jednu ovakvu utakmicu, možda bi izabrali utakmicu, jer ipak neko možeš malo više da se odmoriš. Trening je intenzivniji i duže traje. Ali to nije iskorišćeno. I evo, sad smo dobili od naših prijatelja, od Ćukija smo dobili, Ćukičića, verovatno, je on Ćukičića. Yes. Dobio sam ovaj, pa sam zato i pročitao ovu izjavu na konferenciji za štampu. I ja je nisam čuo pre nego što sam došao, ali manje više, manje više. Mi se čini da sam rekao nešto, nešto slično. Dakle, prosto ja, kao bivši igrač, osjetiš neke, neku reakciju trenera. Kažem ti, to ništa nije bilo dobro. I on je tačno i rekao, samo da smo... Samo da je Zvezda pobedila i to je jedino što se računa. Opet mnogo ispadanje iz odbrane, opet nekih stvari u 1 na 1, pre svega u 1 na 1. A, evo, vraćamo se kako je Zvezda izgubila Žalgirisa. Najveća, najneprelaznija prepreka je bilo, bio Hayes. Sad, ili Zvezda nema čoveka koji je kao Hayes, pa daj brzo onda da ga dovedu. Bolje sledeće godine dođe Hayes nego bilo ko drugi jer igra strahovitu odbranu. Ali ovde se dešavalo da i Petruševa i Bentila i sve probija onaj sa Keca. Nešto onda nije u redu, ili su, da li su bekovi bolji, u čemu je problem. Ali prosto ako se već preuzima, onda mora da bude i drugačija odbrana i da se nešto rizikuje. Tako da, dosta ovaj, loših stvari i stvarno sam mislio da u onom momentu kad Zvezda odlazi u trećoj četvrtini, tri minuta do kraja na onu veliku razliku, gledaj, rekao sada kad budemo gledali neku utakmicu u jednom smeru. Međutim, ne da nije bilo u jednom smeru, nego svaki put kad su pomislili, ostali su u prilično dobrim pozicijama za šut igračice Devite, iako ja mislim da je scouting bio upravo takav. Oni će raditi to. Nije CDV-ta odigrala spektakularno drugačiju utakmicu u odnosu na sve. Znaš prosto šta rade. Pa nešto moraš da rizikuješ. Ali kako se rizikuje? Sa dobrom odbranom. Kakvom odbranom? Odbranom da niko ne pogleda. Ne može da se desi. A seti se. Seče se lopta, Ferel trči u kontru. Ne može Vildosa dođe i stane na kapicu. Ne, on mora trči na njega. I ako je krene na prodor, da napravi faul. Jer Zvezda u tom trenutku ima jedan faul. Ne možeš ti sad njega da čekaš, kad stvarno ne znaš šta će da uradi. Ja potpisujem da će od 10, 9 puta da naskoči, 10. put, ajde reda radi malo da vidi, da pokaže da može da prodari. Tako da to su neke stvari koje valjda spremaš za utakmicu i tako toga se pridržavaš. I naravno trener ne može da bude zadovoljan, ni jedan neće biti zadovoljan, a ne neko ko ima ipak visoke standarde i ubeđen sam, visoke standarde isključivo za odbranu. Ja mislim da on nervni slom dobije kada i u odbrani ne valja, a u napadu možeš dobiješ sugestiju zašto nisi dodao čoveku ispod koša. To je, ali ako si ti izabrao i oslobodio se za šut koji je potpuno čist, pa ja ne znam trenera koji će reći što nisi dao, pošto nisi šutirao da promašiš. Ali u odbrani to mora da bude drugačije. Opet je bilo dosta skokova, nije Zvezda tu sad nešto drastično podbacila. Ali rezultat je bio na jednu loptu. Da je ona trojka ušla, opšta panika na kraju utakmice. E sad da, neko kaže ja stvarno nisam to primetio. Da je bilo nečkanja kod Kampaca da li da doda Dobriću, ja mislim da je Kampacu bio zbunjen što je Dobrić sam. I verovatno je bio onaj moment kad je nije hteo da ide u brži napad, zato što je očekivao da će neko da se pomeri. Međutim, jedan dribling, niko se ne pomerao, drugi, onda je dobio pas i Dobrić se namestio potpuno sam, 4 sekunde. Je bio sam, tako da ne mislim da postoji neko da tu nešto nije dodao iz prostog razloga što vidimo kako Kampaco reaguje kad postigne koš, kako pozdravi svakoga, kako asistira nesebično i
Nekako bih voleo da nije on ta glavna poluga, bez obzira što mi se mnogo dopada kako igra i što sam negde i u glavi imao kako će to da izgleda. Ne volim što izgleda kao da mu je najviše stalo da odigra dobro. Ivanović kaže kad su došli Dobrić i Lazić, pritisnuli loptu, onda smo imali neku igru. Da, to su neke stvari koje se traže. Ajmo svi. A zar nije očekivano zbog za njega koji ne igra Evroligu jeste, i koji je pun snage i puca? Tako je, ali ja imam takav ponos da neću ti dozvoliti da ti i sad preuzmeš da budeš broj jedan. Ja ću budem broj jedan. Ti igraj u svom elanu, ali hoću i ja. I hoću da pokažem da ja mogu da rešim ovu utakmicu. Mislim neko konkretno ili na... Mislim na Nedovića. Mislim na Nedovića, a posle mislim na sve. Znači, Petrušev, kojeg obožavam, ne može da bira utakmicu. Znači, ona snaga, ona energija mora da bude i na ovoj utakmici. I on je opet imao neverovatne poteze u napadu. Kako to nešto? Ali, na primjer, kad on skoči i sa pola metra hoće da doda Luki Mitroviću, to ne radiš pošto nikad nisi uradio. Nemoš, ne ide. Ali, gde bi u odbrani? Ne u odbrani bio sam tu na šutu, nego gde bio da prosto kaže ne može da se uđe u reket i doviđenje. Tako da to su neke stvari koje njih bruse i tada bivaš bolji. Ne, nisi ti umorni, nego si samo bolji. Pogotovo u tim godinama. Mislim da smo mogli da igramo 100 sati, a ne jednu utakmicu. Da, i neko je ovde od naših gostiju rekao kako generalno igrači više vole da igraju utakmici, da za neko od njih, za pojedinci, nije ovo problematično što je toliko utakmica, bolje da gineš na utakmici nego da gineš na treningu. Sve stoji, da. Sve stoji. Onda naravno što kad neko pauzira pa nije u onih 12, nego još sa strane, to je nedelja bogom dana. Ali, ispravljaš stvari na treningu. Ne možeš ti sam da uzmeš time out i kažeš nije trebalo tako, a on sad kaže, važi, coach, sad ću i uradiš baš to. Možeš, ali nije to nešto što je pravilo. Tako da, velika razlika je kad nešto uradiš milijardu puta i onda dođeš na utakmicu i ponoviš, nego kad si uradio dva puta. Ne znaš da li ti je u automatizmu ili nije. Tako da, razlika između onog i ovog vremena je što smo tad neke stvari radili automatski jer smo po navici radili. Bile su naravno dobre od dobrih učitelja, pa smo im i verovali. A ovde nekako izostaje. Nekako mi se čini da ćeš u tri napada i tri identična napada CDV-te da će svaki put neko drugi da zakasni. Tako mi deluje. A trebalo bi da rade kao jedan sistem, kao jedna mašina koja ima tačno svoje šrafove i da su svi ukomponovani. Kažem, nije to u određenim segmentima bilo loše, ali kad se sve podvuče, CDVita koja nema pobedu u Eurokupu i Zvezda koja ima 10 u Euroligi, ne bi trebalo da budu konkurentni na jednoj ovakvoj utakmici, a pritom Zvezda pojačana Kampacom. Prema tome, mislim da negde igrači CDVita mogu malo i da žale što nisu ušli u još neizvesniju završnicu. Bilo je tu nekih nerazumskih odluka i kod njih i gubljenja lopti, ali mislim da je to i ekipa koja nema dovoljan kvalitet da se suprostavi. Samo je to moralo bude mnogo ranije. Ajde da krenemo od igrača, ali da krenemo ipak od te bekovske linije, od te trojke. Kampacu 19 poena, 5 skokova, 5 asistencije, a Vildosa 15 poena, 5 skokova i 6 asistencije. Onda dolazimo do Nedovića koji ima 8 poena i 2 asistencije. Duše Nedović je u ovoj trojici igrao i najmanje, njegov šut za 3 je 0 od 3. A i Vildosa i Kampacu imaju 3 od 8. E sada, da li zaista Kuzma realno ima prostora u napadu za svu trojicu? Ima. Ne treba Vildosa da uzme bar 5 od onih 3 od 8. Znači, Vildosa je taj koji je možda danas... On je samo hteo malo da se zabalja, lepo mu krenulo. Lepo je to izgledalo, prvo poluvreme, neki stvarno spektakularni potez i Kampaco koji je pronalazio koga je hteo, lopta je išla. Lopta i kad ide i kad ti ostaneš sam i promašiš, to je ono što sam rekao, onda te trener pošalje sutra da šutiraš malo više, ali to znači da si ti izgradio potpuno poziciju. Nažalost, Vildosine pozicije, bar tri, nisu bile izgrađene, bile su šut, ono što ja ne volim, a ne verujem da kad se promaši tri puta voli bilo ko drugi. I mislim da može mnogo jednostavnije da igra. I onda mora da se zna neka ideja, ali da bi ti sproveo tu ideju, Nedović mora bude u potpunoj formi. I sada ti ako si tri puta napravio akciju za Nedovića, on šutne 3-0, onda se pitaš da li je to pravi potez, pa se to pita i trener, pa je neko izašao iz igre. U svakom slučaju mislim da ima apsolutno prostora za sve njih, zato samo ako se posvete onoj jednoj ideji, to je da se pobedi timska igra. Pazi, ti Vildosa imao 3 od 8, od toga je ona jedna sa pola terena, znači 2 od 7. Ta luda što je ušla, ne mogu da je računam kao ozbiljnu trojku. 2 od 7. To je malo lošiji procen od 3 od 8. Vidiš, kada pričamo sada o toj bekovskoj liniji, Kampaco i Vildosa onako prilično sinhronizovani što se tiče statistike. Dakle, nekako nije ni čudo što njih dvojica igraju dobro zajedno.
kada znamo da su igrali u Argentini, da se dobro poznaju i da su čak i dobri prijatelji. Kada sam te pitao za Nedovića i gde on u svemu tome, ti si sam rekao da jednostavno mora da pokaže, ne u smislu nekog rivaliteta, da sad ću ja da ti pokažem, nego jednostavno sad ću da se uklopim pa ću da vidim. Ali recimo Dobrić je danas iskočio jedna utakmica praktično skoro pa bez greške. Bez promašaja, definitivno 3 od 3 za 2, 4 od 4 za 3. Ja sam najavio Dobrić je protiv Žalgirisa i jeste imao jedan bitan šut, ali meni se čini da Dobrić lagano se podiže i da mu recimo odgovara sve to što se dešava u timu. Dakle, sam si rekao, ostao u jednom trenutku sam, to jeste njegov, da kada je sam, da pogodi, da jednostavno nekako iz drugog plana dođe do nekih dobrih poteza. 18 poena, 2 skoka, 1 asistencija za 24 minuta. Tako je. I vrlo retko ispada. On ispunjava te zahteve. Pritisak na loptu, rotacija, pomoć, faul. On radi sve. I to je neko podređivanje kolektivu. On kad je sam probaće, kad nije sam, vrlo retko on uzima neke šuteve da on sad sam sebi kreira, osim ako je kraj napada. Prema tome, vrlo zahvalan igrač koji samo da uđe u neki ritam. Ne ovo, ovo je sad jedna utakmica bez promašaja. Ja bih voleo da je danas promašio tri puta, ali da je dva puta pogodio protiv Žalgirisa. Tako da, ajde neka bude da malo krene u neku sigurniju seriju utakmica gde će biti u boljim procentima, ne u savršenim kao danas, ali u boljim. I onda dobijaš još jednog ubojitog napadača. I ne vidim da problem Zvezda ima sa tom spoljnom linijom ni u kom smislu i mislim da ih ima dovoljno da mogu da kompenzuju jedan drugog, da pomognu jedan drugom, da odrade prljave stvari jedan za drugog. Campazzo, Vildosa i Nedović. Jel ti stvarno miš da ima tri brže igrača u nekom tom defanzivnom stavu? Pa ajmo, tri faula. Šta, ništa strašno. Možeš i ovako da izađeš, ne moraš da ti izađeš zbog faulova, ali ajde da se podredimo kolektivu. Tako da bilo je neki dobrih, zaista dobrih momenata, ali nekako se to vrlo brzo prosipalo zato što odbrana nije bila odigrana onako kako je dogovoreno. Prvi pik, čovjek šutne trojku, jedan ispod bloka, drugi preko. Ne znam da li su se dogovorili ili nisu, ali nije to sigurno način kako se brani CDVT. A i bilo koji Evroligaš. Kuzma, sada malo o ovim visokim igračima, njih ćemo spojiti. Filip Petruša, njegova statistika deluje dobro u smislu 13 poena, 7 skokova, 4 asistencije. Ja moram priznati da je meni drago što pričamo Petrošu na ovaj način da on sa ovom statistikom i sa ovakvim učinkom ipak može još mnogo bolje. Naravno da može. Zato što sećaš se na početku sezone koliko je sve to delovalo zaista loše. On je apsolutno pokazao sav svoj talenat i kvalitet i meni je žao što nije eksploatisan tih 5 minuta. On jednu loptu 5 minuta protiv Žalgirisa nije dobio. Tu moralo da postoji, možda i postojala direktiva, ja ne znam, ali svakako nije dobio loptu. A i on bi morao nekako da preuzme neku ulogu i kaže, ajde, okej, dajte sad ovde, pa ću da igram do kraja. Ali onda se igra bez kompromisa. Dakle, onda ideš na faul ili koš i uneseš i loptu i sve. Nema tu sad, ovaj me udario i ispala mi lopta. Tako da on još uvek imašće oscilacije i ovo je njegova prva ozbiljna sezona. Ne računam prošle godine šta je bilo u Efesu. Dakle, faktički nije ni igrao. Ovo je njegova prva prava sezona i bilo bi čudo da prođe bez oscilacija. Ako je 13, 7 i 4 oscilacija, genijalno. Ali ajde da bude za nijansu bolje. A ja mislim da on može da igra komotno u tih 13, 7 i 4 sa još jednom dodatnom častinom i sa nečim što neće pisati u statistici. A to je da je čovjek 4 puta pobegao od reketa od njega. Vidio si kakav skok ima. 3 rampe je lupio protiv Žalgirisa. Dakle, ne može sad se desiti da ako imaš taj voljni momenat da neki Čak koliko god tipične kretnje pojedinih igrača Olimpije bile, a jesu atipične, čak ni to ne možete iznenadi više od jednom, ne možete iznenadi sa tri puta i tri puta da koš i ti kažeš pa vidio šta radi. Tako da mora već malo da igra, mora da igra mnogo čvršće, mora da igra bez kompromisa, mora da pokaže da nema prolaza u reketu. U jednom momentu je s nekim igrao 1-1 s nekim bekom, sve je pročitao, on desno, ovaj levo, on desno, sve je stigo, ali dajmo sad svaki put. Tako da ima on još uvek da radi, da uči, da stekne neko iskustvo u svemu tome, ali daleko od toga da je njegova utakmica večeras bila loša. Samo da bude još snažnije, samo da bude još da ti kažeš, ej, nisam mu našao manu. A ovde nađeš, znaš, mogao je da uradi ovo, mogao je, setiš se nečega što je mogao da uradi, a nema objašnjenja zašto nije. Sljedeći igrač o kojem ćemo pričati, Luka Mitrović, on je dao 8 poena, imao 6 skokova i jednu asistenciju, međutim imao je najviše izgubljenih lopti od svih igrača, pojedinačno gledajući imao je ukupno 3. Kuzma, je sad iz ovog ugla, prvo možda prokomentariš naravno Mitrović, a onda iz ovog ugla, kako ti deluje saradnja Campazza i Petruševa i Campazza i Mitrovića? U smislu, sada već kada je prošlo neko vreme, kada imamo neki uzorak što se tiče tog 2 na 2, meni se čini ovo što ti kažeš da Petrušev hoće da spusti Mitrovića u dolom i da njih dvojica dobro funkcionišu, ali što se tiče Campazza i te famozne igre o kojoj smo pričali 2 na 2, tu vidiš nešto da je bolje, gore ili već danas drugače? Nije bilo mnogo toga. Danas su čuvani i kad se preuzima mnogo je teško da ti napraviš nešto tog tipa.
Nije danas Mitrović bio nešto slično onome u Podgorici kad je postigao prvih 10 poena. Ja tu ima i do skautinga da si ipak na neki način tako da kažem provaljen, odnosno vidiš da je ovde pet puta nešto prošlo i sada ćeš tako, da pomeriš obrnu tako. Ideš, platiš do kraja. Ali ja ne mislim da uopšte može bilo koji igrač. Ja mislim da samo će se vremenom sve više iznenađivati odakle stiže ta lopta i moraju da budu spremni na to. Meni se čini da je Mitrović zbog svojih, ajde kažemo, u odnosu na Petruševa nedostatka fizičkih predispozicija. Nije toliko skočan, nije toliko visok, nije toliko eksplozivan, verovatno i nije toliko brz, ali je onaj old school. On zna da se kreće i kada dođe ta lopta, on zna da je prim. Ne mora svaka utakmica bude savršena. Odradio je prljav posao, napravio je tri faula za redom, od toga je jedan bio bez veze jer je bio na prodoru. Ali čak i spreman da se podredi i tome, da nema prosto koša, dogovorili smo se nema koša i cepa. I on će imati, ako gledamo kroz poene, neće svaka biti savršena, ali ja mislim da on kad je na terenu imaju dobro komandanta iza sebe i čoveka koji će pre svega učiniti sve da se taj koš ne postigne, da se pokrije neka rupa. Tako da nikad mi Mitrović nije bio problem sa 2 ili sa 16 poena. Ono što mi je problem što je kad šutne toliko slavnih bacanja i promaši. Jel ovde tih 4 od 8, da li je to posledica umora kao što ovde misli Nebojša Damjanović? Ne. To je, bacanja ne mogu da budu posledica. To treba bude mehanika. Pazi, kad, mislim, može, naravno da može, ali... Ne samo bacanje, da li su ti Petruševi i Mitrović malo delovali istrošeno? Jesu, ali... U smislu, to... ipak je Žalgiris bio jako, pražnjenje potpuno, sve Partizan stoji, ide brzo. Sve stoji. Nekako kažem... mi je logično da na tim visokim pozicijama dođe nekako do nekog pada pre nego kod Beko, posljedno imaš Kampaca koji je neko zapeta puška. I to znači. Se videlo u tri skraćene lopte njih dvojice. Ti vidiš da je on digao ruku i da je to ide kratko bez veze. I to je nešto što sam rekao, to se desi. Ti vidiš, trener ne može da kaže zašto nešto nisi kad si odradio sve. Moguće da postoji, ali kad govorimo o slobodnim bacanjima, to je jedna mehanika, kako bih ti rekao. Znaš, nešto što si bacio milijardu puta, pa treba samo da izbaciš, ej, nek pređe taj prvi obruč, neka se nešto desi, ali one njemu dve ne dolaze do koša. Posebno nakon one krize koju je prošao prošle godine. Tako je, misliš, znači, ono je bila klasična kriza prođeš. Samo ja upadneš sad ponovo u krizu, da. Tako je. Baci je malo jače, pa nek ide život. Ali hoću da kažem da se dešava, mogu da budu i ruke teške i sve to, samo mora bude sigurnije zato što je jedna ekipa koja sebi dozvoli da promaši. Koliko slobodnih bacanja? Znači, sad ovdje imam pojedinačno, ali... Pa dobro, ima sigurno 7 da su promašili. Ja sigurno, pa evo ti Kampacu 2 od 2, Vildosa 2 od 4, Petrušev 1 od 1, Mitrović 4 od 8, Nedović 4 od 4, 6. Lazarević 0 od 3, 9 i Ivanović 2 od 2. 9 slavnih bacanja, to je bre pobeda, to je čitava utakmica, to je četvrtina, daš to je pola četvrtine, daš 18 poena u četvrtini, a ti si 9 promašio slavnih bacanja. I ne kažem da ćeš stalno šutirati u 100%, ali samo u nekom procentu koji je za svaku ekipu tog kalibra dobar i sve je okej. Okay. Znate, za ono nepisano pravilo, ali već je postalo uigrano, dakle, kad dođemo do 500. lajka, pucamo prvi free bet i danas ćemo imati naravno 3 free beta, max beta i još jedno da podsjetim da ono što smo uvali pre nekoliko nedelja, dakle sada ID, vi koji ga dobijete, šaljete na lukajkuzma@gmail.com, ne više na Instagram. Kuzma, nastavit ćemo sa igračima, samo moramo malo da skratimo zato što imamo zaista mnogo da pričamo i posle Zvezde, sledi Partizan, pa onda imamo i Eurocup da prođemo i Euroligu za četvrtak i onda taj NBA fantasy da pravimo zajedno, dakle što se tiče Lazarevića, 6 poena, 6 skokova, jedna asistencija, ali on i dalje prilikom tog šuta deluje nesigurno, dakle on kada se namesti na 3 poena, to ja mislim da nikome nuliva poverenje. Sve stoji, ali je uzeo šuteve koji su trebali da budu šutevi i on mora se oslobodi toga i vidio si ga danas. Danas je i dvojku promašio jer je bila kratka, pa je 2 slobodna bacanja. Tu vidiš, kada čitav taj repertoar pokažeš i lopta stalno gađa prvi obruč da nije. Prvo, ta trojka je bila... Seti se momenta trojke koliko je ona jaka i koliko se on bacio unapred, što mu nije svojstveno, zato što ne osjeća očigledno... Šta je to? To je nesigurnost. Ne, to je posljedica, svaka mi je kratka. I sad ja moram da šutnem da ide dugo i ti vidiš da on celo telo podrazi tome samo da baci malo jače, da ne pogodi prvi obruč, jer je tri bacanja pogodio prvi obruč i jedan polu horog je pogodio prvi obruč sa pola metra. Znači tu vidiš da mu nedostaje jačina, iz kog razloga. Može da bude da je umoran, može bude 100 stvari, ali to je kad uđeš u problem da onda moraš da promeniš malo šut i da šutneš jače. Ali je bio rezonski šut. Iako mislim da u tom trenutku oni ne treba dobije loptu, to mora bude ideja napada. Bez obzira koliko je skupila odbrana, tu mora se nađe bolje rešenje. Jer su to opet tri trojke bile
što je ovaj CDVita i rizikovala. A vrlo brzo razvijaju kontru, a Zvezda čak nije ni prilazila dovoljno agresivno da te kontre ne razviju. Uvijek nekako spajamo Bentila i Holanda, danas ne možemo zato što Holand nije igrao. Je li to neki znak? Znamo da nije, koliko znam, nije neka... On nema mesta, ovo što pričaš, da li može da bude konkurencija. Nema, on nema mesta u ovoj konkurenciji. A kada pogledamo Bentila i njegova 4 minuta, to ne verujem da je čuvanje za Partizan, već je možda neka realna minutaža za Bene Bentila u ovom trenutku. Minutaža u kojoj on opet otvara utakmicu dobro, pa se gubi u odbrani, pa na kraju ponovo uđe, pa odmah napravi faul. I da li su ti zahtjevi preveliki za njega, ja ne znam. Ivanović ih ima, ko se prilagodi, to tako ide, ko se prilagodi tome šta treba da odigra, šta je zamislio trener i ko odigra, ta igra. Tako da prosto samo nema sreće da je naišao na trenera koji ima toliko zahtjeva. Možda i Bentil nikad nima pred sobom toliko. Što očekuješ od Bentila u daljem periodu? Očekujem da bude na parketu i očekujem da samo... ukoliko je to uopšte moguće, malo se sabere u glavi i da uradi ono što se od njega očekuje, to je neka 2-3 otvorena šuta i to je već sasvim dobro. Da. Što više procenata bude tu bio, možda će biti duži na parketu. Jer to je ono što mu očigledno prija, pokušao Ivanović sve sa tom igrom leđima, ne ide, mislim da je bolje da ga otvori negde na 45 ili na 0, na 2 stepeni, pa da on to na 0. Šta je 0? Šta je 90? 90 je čošak, a? Nula, na nula se krenu. Vanja, šta je tebi 90? Nula ili 90? Šta ti, koja ti je pozicija? 45 nam je 45, ali šta nam je nula? Sredina mi je nula. E, znači 90 je, dobro. Sa nula ili 45? Meni je super. Tebi obratno, pa da. Kuzma, ja sam danas očekivao da će Ivanović igrati više. On igrao 10 minuta protiv Žalgirisa, to mu je prva utakmica posle povratka na parkit. On je danas igrao 3 minuta. Naravno, ti uvijek kažeš, naravno da trener zna šta radi. Ali ipak možda su ovo te neke utakmice za razigravanje. Možda i mislio sam da će on biti, ali mi sad ne znamo da li on rekao je boli me kad dišem, mislim. Ili dobio sam udarac u isto mesto, ne znam. Ali kad pričamo o adaptaciji Nedovića na sve što se dešava u bekovskoj poziciji, koja je konkretna uloga koju vidiš Ivanovića do kraja sezone, da kažemo da je Kampaco tu, da se ne čeka Martu Euroligi? Je li ima tu mesta za njega? Koliko ih ima? Koliko hoćeš? Ako uzmeš i Markovića i Lazića i... Mislim da je duga sezona. Mislim da će se kombinovati i dalje. Naravno baš u tom delu tima. Mislim da svaki od njih treba da iskoristi tu minutažu koju bude imao. Dakle, utakmica je još koliko 14 u Euroligi i jedno 4 u kupu. Ako Zvezda dođe do finala 18 i ostaje Jadranska još jedno 8. 4 u kupu, da nije malo mnogo, da nije 3. 3, dobro, 3. I još jedno 10 u u Jadranskoj i play-off onda koji se igra. Ima tu još mnogo utakmica i mislim, naravno, svi su sada zdravi osim Martina, ali treba da ostane tako. Ali konkretnije ti pitam kada kažeš iz perspektive Nedovića, dakle evo ga Kampaco, sad ću ja da pokažem da sam ja lider ovog tima. Kakav je mindset Ivanović, šta on treba da pokaže? On ne može da kaže, sad je Kampacu lider, sad ću ja da budem lider, zato što nikada nije bio taj. Neće bude lider, sad ću da radim ono što se od mene traži. Znači, ušao sam u igru i rečeno mi je da radim to. I ja radim to. Prilično jednostavno. Pa prilično jednostavno, i to mora da bude tako. Mislim, svi smo negde hteli da budemo lideri, ali negde malo sabereš se i shvatiš šta možeš i moraš znaš i svoje mogućnosti. Na stranu posledno što... nakon povrede i nakon tako pauze. Tako je, i sad njemu treba da prije to da on tih 7, 5, 10, 12 minuta odigrao onako u punom ritmu i da pogodi jedan ulaz, danas izabrao jako težak šut. Desni dribling sa rotacijom u vazduhu, nije to nešto što on baš bez greške pogađa. Ali vidi se njegova želja i vidi se da on nema strah da uđe, što je najvažnije, nema strah od kontakta. A samo mi jedna stvar smeta, kod njega ne postoji neka jednostavnost. Znači ništa on ne uradi jednostavno i prođe. Nego i uvek neki onaj faul u napadu, što smo svirili, ja ne znam više, čovek se kretao, gde god da ga je on pogodio, čovek se kretao pored njega, nekad je bilo kao stojiš na dve noge, pa te ajde, neko... Ajde, man se nadveži, kako ti suđenje izgledalo danas? Bez veze. Kompromisa koliko hoćeš, malo ovima, malo onima, nema veze s mozgom, tako da... Ali očigledno dovoljno dobro da ne počnemo sa tim. Dovoljno dobro da više ne pričamo o tome uopšte.
Kuzma, dolazimo do Lazića, ti, ja mislim da je uvek copy-paste odgovor za Lazića. No išta danas... tu, Lazić među 12 i Lazić kad igra, a žao mi je što protiv Žalgirisa nije igrao više, mislim da bi Zvezda pobedila utakmicu. Šta je god, neko misli. Kako komentar ovima da gori su. Koliko igrao Lazić? 7 minuta. Danas? Ne. Protiv Žalgirisa. Protiv Žalgirisa igrao manje. Manje, da. Pa. Ja samo znam da kad on igra od 17 do 22 Zvezda pobedi. 17 igrao danas, 17,55, je li mnogo šest šutnutih trojke Lazića? Nije, oni zato što su sto njegove oni puni šutili. Pali, da, on je dobio, on šutne, šta ima pametnije. Da. Pritom nikad je ne dobio u četvrtoj sekundi, da se ne lažemo. Sećaš znači, nekada da je Lazić šutnu iz driblinga? Pamtiš neki meč? Pamti mečeve da ima neke flotere, vrlo uspešne. Aha. I što mi je bilo fascinantno, čak i levom rukom, što mi je potpuno nejasno. Ja levom nisam mogao da uključam vrata, ne da šutnem loptu. On to izbaci levom sa takvom sigurnošću da sam se uvijek pitao, ali koji je razlog? Šta kao da pokažem, jednostavno mu tako dođe, on izbaci i ona stvarno uđe, ali mislim da to ne treba da radi. Ovo mu je najjednostavnija igra i siguran sam da je jedna od direktiva, jer sad to je vrlo bitno, kad slušaš trenera, provedeš vreme na parketu. Lazo, vidi, kad je dobiješ, ti je šut. Tako. I čovjek uopšte ne mora da izmišlja ništa spektakularno. Dve lopte je promašio, ne, jednu je promašio, jednu da, odmah posle toga. Od njega 3-6 i taj prljav posao koji radi. I na kraju, eto, opet taj isti trener kad ga vrati u igru kaže da on je uneo promenu jer je pritisnuo loptu. Pa je sad kao, ti nekom kažeš pritisnuo loptu. Pa šta, svako može pritisnuti loptu. Malo sutra može svako pritisnuti loptu. Da li svako hoće da pritisne loptu? Da li svako hoće pritisnuti loptu? Da li se svako seti da pritisne loptu? Znaš, imaš onaj moment kad kao, ajmo svi ja pritisnemo loptu, a jedan otrčao jer je proslavio koš. I trči i onda se seti i propada odbrana, propada sve. Kuzmić 5 minuta, ništa nije tu taj bilo. Taj djel nisam igrao, to je na početku. A? Da. Kuzma, dve stvari sada oko igrača koji ne igraju. Ti si već rekao oko Holanda. Hasan Martin kada se vrati, gde ga očekuješ u ovakvoj rotaciji? Hasana očekujem u rotaciji da se proba nešto što je probano sa svim igračima. A to je da je svakom data šansa. Hasan Martin još nije dobio šansu osim onoga što je igrao pa se povredio. Nego očekujemo za uskoro. Tako, trebalo tako bi uskoro da se pojavi. Može da bude vrlo bitan faktor zato što u tim nekim minijaturama je on vrlo sličan dobrom šunjanju Mitrovića. Dobro se kreće. On ako dobije upotrebljivu loptu, on vrlo lako može da poentira. Ima brze ruke, brzo razmišlja. Ne baš da bude nužno ispod koša, nego negde tu sa metar, metar i po od koša. Njegova saradnja sa Bentilom s početka kad Ivanović došao je bilo vrlo korektna, kako je primio, on je izbaci pre nego što odbrana stigne da reaguje, tako da je on tu vrlo koristan i u suštini izvukao jednu utakmicu, ono kad je pogodio sva slobodna bacanja, tako da sigurno može da donese tu nekome odmor, a kako bih ti rekao, iz povrede kad se vraćaš i sad treba da igraš duže od 7 do 10 minuta, ne znam ni koliko je to i... još si i stranac u da, samom, da, da. Tako da treba koristiti svu svoju minutažu. Nekada su treneri govorili slatke muke, imam 15 dobrih igrača pa ću lako da izaberem. Naravno da neko trpi u tom trenutku. Jedan od retkih kojeg mogu da zamislim da mu ne smeta tako nešto je, na primjer, Marković. Danas ga gledam, onako sedi i vidim, prati on utakmicu i sve i sigurno, i siguran sam da i na ovoj utakmici prati sve ono što Ivanović priča. Dakle, bez obzira što nije na klupi, čuje se i vidi se i sigurno neće ponavljati takve greške. Ali ovaj, na primjer, sigurno njemu prija. Što da mu ne prija? Izmaltretirao se, odigrao jednu seriju utakmica, po mom mišljenju, sasvim solidno, neke i van serijski, i ovaj, i zaslužen odmor. I da za kraj kažemo nešto, znam da će tvoj odgovor biti... Ne, moj odgovor će biti ne. Da. Šta? Ja, znaš što ti? Ne znam. Ima li mesta za Raduljicu? Ne, bilo ne, ne. Pa viš da je ne. Bio ne. Da, vidim da je bio ne. Prvo, čak i sada kada, pazi, Martin ne, nije ne, tu, ne, Kuzmić je, igra 5 minuta, treba možda odmoriti nekoga. Ja i dalje mislim da on može da odigra barem u ABA ligi nešto. Nema tu sad barem u ABA ligi. Dakle, Raduljici ne nedostaje iskustvo, ne nedostaje mu način da tako još. Raduljici nedostaje najvidnija stvar kondicije. Ali zar to nije nadoknadivo tokom sezone? Došao čovjek pre 4 meseca. E pa sad, ako za 2 meseca bude, onda neće biti neupotrebljiv. Ali ja ne znam šta on radi na treninzima. Možda on trenira kao lud. Ja mislim da se on malo istesao od kad smo na posljednjem potvrdili na parketu. Ali ako je, dobit će sigurno, jer mislim da su svi zaslužili da dobiju minutažu. Nikad nisam sumnjao i svo poštovanje prema njemu i njegovoj karijeri i svemu što je uradio za reprezentaciju, ali prosto ako me sad pitaš da li Hasan Martin u onoj fazi u kojoj je bio pre povrede ili Raduljica u onoj fazi u kojoj je bio kad je došao,
prosto biran Martina, jer ne možeš da kažeš ovo ima zasluge za nešto. Nije sad stvar zasluge ili ne, nego šta možeš da urodiš na parketu. A Zvezdi je potrebna ta neka čvrstina, jer definitivno tu čvrstinu od Bentila neće dobiti, a Martin će je pružiti. Martin će odraditi taj posao. Da, fali nam još desetak lajkova da stignemo do 500 i onda ispucamo prvi free bet. Vanček, ti možda završiš ovaj... odnosno zatvoriš ovaj pol, da vidimo da li vam se dopala igra Crvene zvezde protiv CDVite. Šta kažu ljudi? Sad ćemo da vidimo. Evo ovde pominju i Dalibora Ilića, njega smo zaboravili. Njegova situacija je drugačija nego Raduljicina, potpuno, ali tako? Njega treba očekivati. Njega treba očekivati i on je neko ko sigurno ovaj, radi vredno i želim da verujem da on radi vredno, da želi da se nametne. Tek on ima konkurenciju u suštini kako hoćeš, ali tako? Da. Znaš, ti kad pogledaš Lazarevića koji varira sa 3 na 4, a možda igra jedno i drugo i u napadu i u odbrani, to ti je konkurent. Koliko god on, ti si nešto viši i ovakav i onakav. Ali kad vidiš koju, opet danas neke neverovatne odbrane, par lopti ispadaju zašto je on čvrst u odbrani. To svaki trener ceni. A naročito Ivanović koji priča o odbrani uvek više o bilo čemu. Da. No, da je tu neki trener koji gleda napad i da Zvezda treba da igra neku drugačiju košarku. Pitanje pitanje kako bi to izgledalo. Vidim da smo prebacili 500 lajkova i drugi free bet će biti naravno kada dođemo do 1000, u nadi da ćemo doći do 1000, blizu 2000. Sad 500 ponovo iz početka. Tako je. Samo s drugih tableta. Nabrojite prezimena bar 4 igrača Crvene zvezde koji večeras nisu bili u 12. Dakle, mi smo ovde pominjali smo praktično petoricu, ali vi nabrojite 4 igrača Crvene zvezde koji večeras nisu igrali protiv CDVite i ko bude prvi dobit će prvi free bet, tako da, eto, to je prvi free bet, mi ćemo sada da pređemo na Partizan. Kuzma, evo dok se čeka ovi odgovori, recimo, ili imaš još nešto da dodaš što se tiče Zvezde, naravno, pričat ćemo još malo onako opšte o derbiju kasnije. Ne, ovo je sad u glavama igrača potpuno razumljivo, prošla je još jedna utakmica, verujem da su imali ozbiljan sastanak u... I nemoj neko da misli da ja išta znam, ovo što pričam govorim samo iz nekih pretpostavki zato što znam kako smo završavali takve utakmice. Stvarno ljudi, opet da ponovim, ljude koji ne znaju, Duško Ivanović, vrlo sličan Željko Obradoviću, vrlo sličan u određenim stvarima Darku Rusu, u nekim stvarima sigurno i Muti Nikoliću. Bili su uvek ozbiljni sastanci kada se odigra utakmica u kojoj ne možeš da budeš zadovoljan ishodom. Ja da sam sad igrač Zvezde večeras, bilo koji god, dao 20 i nešto ili 5, ja ne bi bio zadovoljan. Ali bi to morao prođem od sebe. Ne, nisam zadovoljan što Luka nije igrao dobro, nego nisam zadovoljan što ja nisam igrao dobro. I onda su to neke stvari koje mogu da se isprave. Ako sad tu sad svako gleda šta priča ovo, ja mi pobedili, to ne pije vodu. To je bitan faktor trenera, da bi igračima... Naravno, pa evo, ja verujem da su svi oni. Ajmo sad pričamo o Ivanoviću i Petruševu, pošto su oni najdrastičniji primjeri, jel tako? Svi oni su poverovali nešto što priča Ivanović. Ne možeš danas da veruješ i da ti to da stimulans i ti promeniš igru. Ivanović krenuo majestralno da igra, Petrušev još bolje i samo dođe na ovakvu utakmicu i priča ti nešto, a ti sad kažeš, nije u pravu. Znači i sad je u pravu, ne može on bude u pravu pa ne bude u pravu. Pogotovo što moraš da budeš nezadovoljan utakmicom. Možda je publika mogla da uživa, možda se dugo nije videlo 100 poena, možda je sve to tako lepo, procenti su neki neverovatni. Svašta tu nešto je bilo na utakmici, Kampacu i Prodori, Vildosina trojka, onaj pas kroz noge koji ne znam da li je završio u košu i tako nešto. Svašta nešto je bilo, ali nije to dovoljan kvalitet da bi neko sada došao kući posle utakmice i rekao u petak, Zvezda, Partizan, pa ovi nemaju šta da traže. E, daleko od toga. Tako da, zbog toga treba malo da razmisle o petku i utakmici koja je više od derbija, više od derbija Evrolige, jednostavno utakmica koja ima svoju težinu. S druge strane, Partizan koji je u istom nekom, vrlo slična nedelja, porazi koji su mogli da budu izbegnuti, igra koja je mogla da bude bolja, dve utakmice koje, koliko god delovalo da je Partizan dole bio sigurniji, naletao je na vrlo interesantnu ekipu, ali su prosto lakše rešili neke stvari i sigurno se bolje osjećaju posle takve utakmice. Možda su se malo više namučili, ali su možda osjetili tvrdoću. Ovde si malo atipična je utakmica. Ovde čak pojedini igrači nisu ni osjetili reket, jer u jednom trenutku nije bilo nikoga u reketu. Ali Studentski centar je pokušao, Partizan odoleo tim nekim
Evo kaže Megalu, daleko od toga da je utakmica bila u kom trenutku došla pod znak pitanja, ali kad je 10 razlike, to nikad nisi siguran. Međutim, na kraju sve je Partizan kontrolisao i ono što je opet i za Partizan bitno, opet neki igrači u dobrim brojevima, u dobrom ritmu, u dobroj energiji. Vidjet ćemo sad šta se dešava u petak. Ali prema što krenemo uopšte na Zvezdu i Partizan, imam ja nešto ono što sam teo s početka. Ajde. Nisam zaboravio. Pa mnogo je sad i poruka stigla u međuvremenu, a to mi je bio nešto što sam pratio i dana. A Tamiša. To je izjava trenera Tamiša. Evo, pitaju ovdje, ajde. Taman. Ali ja moram prvo da kažem da Ilija Živodinović dobio Oskar. Free beta i free beta. Kako šariš. Free beta? A, nova nedelja. Da, nova da, nedelja. Da. Tako da Ilija ispucao si svoje, budi molim te miran do kraja nedelje. Lakše sad i vama, znate da Ilija ne može da dobije, još u grbi da dobije i onda vas ostalih sedmorica možete da se nadate nečemu. Ilija, znaš koja je procedura na luka@gmail.com, šalješ free bet, ti si prvi nabrojao četvoricu igrača koji nisu igrali večeras su u meču Partizan CD. Kuzma, izvoli i samo da... Pol. Ne, vidio sam samo da je... Ovo jeste vidjeli konferenciju trenera iz KLS. To misliš? Dejan 77 nam je... Ne, Pol, ja si pročito Pol. Rekao si da je bio Pol. Da. Misliš ishod Pola? Da. Da, 69%, 68% kaže ne. Da se nije dobila igra igra Crvene zvezde. A 31% kaže da. Kuzma, ajde Tamiš, pa da pređemo na Partizan. I Dejane, hvala ti što si donirao. Taman se nadovezamo sada na ovo što si ti pitao. Ajde samo prvo ljudima da pojasnimo šta se dešava. Pa, verujem da svi znaju. Trener Tamiša je izneo svoje mišljenje kako su deca razmažena, kako ne slušaju, kako nisu, nije lako za treniranje, kako svi treneri deluju, pa sam moram da upotrebim nešto što je on rekao, kao debili, ako je tako nešto reklo, ili mentoli što treniraju, a u stvari ne vide taj kvalitet, i gde je taj kvalitet, i sad je dokačio jednu temu i stranaca i svega, i zašto su stranci, pa ispadaju su jeftiniji, ne znam, nisam razumeo to, da li su jeftiniji, kad dovedeš čoveka, a znam da su pojedini američki igrači igrali za $500, ja sam se krstio, pošto prosto nije mi jasno kako živi s tim parama, ali sve to ima neki razlog, oni drugačije koncipiraju stvari, oni misle da sa 500 idu na 100.000, neko ode, neko ne ode, ali to sad i nije mnogo važno. Važno je da je nekim rečima koje ja ne bi baš, ne bi na isti način objasnio šta mislim da je problem, ali on je to onako doveo baš na nivo da je svima jasno da je isfrustiran nečim. E sad, tu se našli nekoliko odgovora na taj račun bivših igrača koji su joj sarađivali sa tim istim čovekom i nisu uopšte simpatični. Dakle, neću da kažem da je svakom prijalo to što je rekao, ali ima nekoliko stvari koje su možda malo čudne. Naprimer, trener Tamiša, njegov je rođeni brat, direktor KLS. Mislim, problem koji se da rešiti na nekih 100 načina, na nekom višem nivou, ako postoje takvi problemi, mislim da nisu jedini u KLS-u. Da se čovjek ne nervira, prosto da se ne nervira ako radi neki posao koji, jednostavno mislim da postoje neke stvari koje mogu da se preduprede da do toga ne dođe. Drugo, aj sad, ne ulazim u to koji je izbor igrača i u kom se tačno igrač u tom radi i da li on stvarno neki talent ili je to možda neki prijatelj poslao sina, pa on mora sada da ga trpi, pa poludeo. Ne znam. Ali ima jedna interesantna stvar, kad je Vojkan Benčić bio trener Tamiša. Sada ja ne znam tačno koji od ove braće je bio igrač, a drugi je bio nešto u klubu. I Vojkan Benčić je otišao iz Tamiša zato što je glavna ideja bila da brat igra. Opet sad jedan od ove dvojice. Nije nešto što treba da se dešava, je li tako? I taj čovjek je imao pobede, ređao pobede, ali je došlo kao, pa zašto on ne igra? Pa kaže, zašto pobeđujemo? Jel, to je cela fora. Tako da, ne mislim da gađa u nešto pogrešno, ali moraš da imaš ozbiljan kredibilitet da tako nešto kažeš na taj način. Ja verujem da bi ja dobio nervni slom sa pojedinim klincima, zato što bi prvo posmatrao i svoje prizme, kako sam ja neke stvari slušao, a onda bi čuo 99% naših gostiju kako su trpili iste te stvari. Pa evo, gledao je neko Jao Mileta i Sinđu kad uđe s Nakićem u slačionicu, pa ne sme čarapu skine s glave. Dakle,
Još nije izašlo. Kuku, lele, pa kako odeš. Nije? Eto, dobro. Ali gledajte, Sinđu kod dobro. Ja bile. Da, da. Mi smo onda imali mogućnost da provjerimo. Tako. Ali u svakom slučaju, eto, jedna interesantna priča gde je stvarno tako bilo. I kad ti pričaju svi ovi mlađi, naravno da se to sve izgubilo. Ali mislim da se nije izgubilo zato što je neko tu pogrešio ili ne pogrešio. Mislim da je globalno to sve otišlo u bestraga. Iz prostog razloga što ja mislim da je loše kad ti decu dovodiš i odvodiš sa treninga svaki dan. Kad oni nesednu u autobus i shvate da treba da idu u autobusu. Kad si im ti utabao neki put, kad on kod kuće shvati da ne mora poštuje trener. Jer ti dođeš na utakmicu i objašnjavaš tamo, ba daj bre, što, vadi ga, benje ga. Slušaju to deca. Nekome prija, neko se srami toga, a neko ide linijom manjeg otpora i tako mu je otvoren ceo put. Tako da, iznao je samo detalj nečega što je proizvod loše selekcije. A ja sad pozivam sve na konto toga, neka pročitaju tekst Vladana Glavinića u Koš magazinu, mogu da ga nađu vrlo lako, Koš magazin, posljednji tekst Vladana Glavinića, ubio me Bog, kako se zove naslov, ali, mislim da aj neko nek pronađe, molim vas, Koš magazin, ajde. Ja ne tražim sada, ne gledam u telefon. Dajte slučaju, kako se zove tekst Vladana Glavinića, da, pošto kod možemo seti. Da. E, u svakom slučaju jedan divan tekst, to je neki način kako treba da se ovaj, neke stvari o nekim stvarima priča, ne na viku, dreku, iako potpuno mogu da razumem u kakvom je čovjek stanju. A da li misliš da bi toga bilo da je bila egal utakmica ili da je tamo još dobio metalac? Ne da li bi bila takva reakcija? A pobedio metalac? Pa da, 20 razlike. Da. Misliš da to sada se skupilo, pa sad pukli smo, pa evo sad će da ovaj me iznervirao ne ili znam, jednostavno misliš znam, da je, ako je gorući problem ne ili znam, ako je nešto onda... Ne znam, mi možemo da gledamo u prošlosti koga su sve vodili, koje su igrači imali, ko je prošao, ko nije prošao, ko negde je prošao na nekom drugom mestu. To je sad sve za neku analizu, ali ovaj, malo je pojednostavljen problem. Malo je pojednostavljen problem, pošto postoji i druga stvar. Ja sam i o tome pričao. Jel svako stvoren da bude dobar trener? Pa to je suviše lako. Malo ih je uspelo. Mi ne možemo da brojimo 10 sada aktivnih srpskih trenera da su u nekim Euroligama ili na nekim visokim pozicijama. Na moju veliku žalost. Neki koji su izgubili, neki koji su imali šansu, kao što je Alimpijević danas je proslavio svoju pobedu Bursa, koliko sam ja shvatio, pobedili su nekoga. On je ovde isto naišao na jedan otpor kada se desilo sa Zvezdom. Dakle, vrlo lako su mi trošili trenere, a vrlo lako su i nastajali neki novi treneri koji su dobri, loši, ovakvi, onakvi, ali bojim se da imamo jedan ozbiljan broj trenera koji kad dođu ona trenerska klinika, sednu gore da bi dobili taj potpis i otprilike su u fazonu, vidi ga ovaj šta priča. Znaš, nema poštovanja, nema daj da naučim nešto i tako dalje. Ali naravno, nisu svi takvi. Ima i ovoga i onoga. Imaš i to dete koje neće se vratiti u odbranu. I imaš selekciju u 18, na svim trenizima na kojoj sam bio, ne da se vraćaju u odbranu, nego ono, u 16, u 18, ginu. Znači, nije tačno da su svi takvi. Tako da generalizovati problem u deci, u netalentima, pa zato dolaze stranci, nije baš nešto realno. Kao što nije ni za trenere, nije svako da bude trener, neko ima težinu, neko nema težinu, neko može da kaže, neko ne može da kaže, ali da postoji problem, postoji, ali je stvoren u društvu, nije ga stvorila košarka. A koja je konkretno razlika između, ajde ne kažem vaspitanja, već jednostavno mentaliteta igrača u tvoje vreme i danas, pošto si radio sa klincima u reprezentaciji, šta je to što je nekada bilo, a danas nije ili obrnuto? Na prvo, mi nismo imali roditelje na treningu. Drugo, niko nije znao gde su nam trenizi. Treće, niko nas nije vozio. Nego završi školu, ja iz pete završim u 7:15, torba mi je na ramenu, odem na 48, pa uvatim ne znam šta, Bora Stanković, ja ne mogu da nađem školu danas gde, ej, majke, ja ne znam gde sam išao uopšte. Na Banjici? Pa da, trošarina tamo, ne znam. Kako ne znaš, ogromna škola, bre, kod... 11:15 poslednji autobus, ako Luka dođe kolima, Luka Kojić, ako dođe kolima, svi se natrpamo u peglicu, samo dođemo do Slavije, izađeš iznemogao na Slavi, znači ti si ceo dan u akciji i čekam tramvaj. Dvojka. Znaš koliko je išla dvojka? Jednom u dve godine. Zato se izvala dvojka. Ili trojka. Trojka. Dvojka, trojka. Trojka bila je i dvojka. I onda dođem kući i legnem da spavam.
Znači, ručao sam u pola jedan, prema što sam otišao u školu i ništa nisam jeo. Nemam snagi. Ćali je keva u fazonu kao, pa sine, a ja samo, ne tuširam se, toliko sam umro. Samo legnem i ne uđem u posteljinu, samo uzem ćebe i pokrijem se. Jel mišlja nas neko vozio ili pitao da li smo umorni ili nešto? Prema tome, to je prva stvar. Pa mišlja da se to iskalilo, pa da li bi trebalo da je ovo igračima olakšica, da mogu više da jedu pa i bolje treniraju? Ali on nije gladan. On nije žel. Dobro biti gladan. A, pa kako nije dobro biti gladan? Pa što mišlja da je bilo ko tamo uspe? Pa pogledaj gde su deca uspešnih, ne sportista, uspešnih glumaca. Pa što su svaki drugi ima neki problem? Pa zato što nije bio gladan. Ne treba bukvalno bude gladan, ali treba bude željen, treba bude samostalan. Moj otac pokojni, sine, da dođem u utakmicu? Ne. Zašto? Pa igramo protiv Užičke republike. Znaš da je bila na školu na Ombiru Užičke republike? Gledam 62. blok. Pa što ne gledam? Pa nemoj da neću da gledaš. I dolazio je samo na Partizan i Zvezdu. Kad su nas drali? Drali su nas. Ali valjda me tad gledaš. Ne gledaš me tamo kad igram neku utakmicu da dam 30 poena bez veze. Naravno, ne mora svako da sledi moj primer, ali se bojim da su deca prezaštićena. Već sam pričao o tome. Ne igraju napolju. Da se ne povredi. Slušaj, da se ne povredi. Pa kako, neko znao kad sam se skrljao, a krljali smo se svaki bogovetni dan. Neko znao, ja dođem kući i kažem, me tata povredio. Ne kažeš ništa, uđeš, opereš ako možeš, ako ne obučeš nešto dugačke pantalone da ne vidi. Tako da društvo stvara takvu decu. Druga stvar, ovo je postalo jedina komunikacija. Ja mislim da sledeće generacije idu sa dva broja većim palcem. Majke mi rođene, vidjet ćeš, neka evolucija će se desi i moći će možda lakše da uhvate loptu. Ali neće moći, ovaj mali će da im zakržlja, znaš, pa će... Ali ne brinite, i dalje će vam Kuzma odgovarati na Instagram i pored ovih... Ništa brinite, ja čuvam svoje palče, da što nekad kucam i mali palče. Više mu ne trebaju palče i tako da, za razliku od klinaca. Hoću da kažem da razumem frustraciju trenera Tamiša. Ne znam šta je, da li je stvarno taj moment bio takav, da li je to nekog s kim on sarađuje duže, kraće, manje, da li je svaki put imao takvog, da li imao nekog boljeg, ne znam, ne pratim ligu i ne pratim šta radi Tamiš, ali nije to način komunikacije, prosto ja ne volim takav i nije baš tako jednostavno. Ali ono što si meni pričao, mislim da si pominjao u podcastu, da si imao trenera koji je rekao, momci, ja ću da izađem i da kažem da sam ja kriv, ali svi znamo, ima neki paralel između ovoga i toga? Pa, u smislu da su neke stvari ipak za slačionicu i da... One jesu za slačionicu, ali ti gubiš poverenje iz tog momenta. Tako je, zato i govorim. Ja, dok sam radio sa Mutom Nikolićem, BFC i budućnost već mi je bilo, ali BFC, ja nikada nisam izgubio poverenja da to što mi radimo kako treba. Kad je došao Darko Rusu u Beobanci, verovao sam apsolutno sve što je rekao. I tu je neki kraj. Dobro, Kuzma, vidi malo što ima na Instagramu, ovde ti javljaju da su ti nešto slali na Instagram, pa evo, baci pogled. Ajde da vidim. Šta. Ja tamo da kažem da... Ja, drago mi je što je Kuzma trenirao u Bori. U Bori je bilo nama drago zato što je veliki teren, ogromna sala. Ne znam da li u tvoje vreme, da li su bile one dugačke mrežice, one baš duge, uđeš kao da nije ušla. A to je kraj gde sam ja sad blizu, tako da generalno volim Boru. Nećemo se više zadržavati na ovoj temi. Kuzma je rekao šta je imao, tako da ćemo preći na Partizan, osim ako nema još nešto da je stilno istavio. Nemam, ajde. Ali evo. Mislim, jedan prijatelj, uopšte neću ga imenujem, pojašnjava neke stvari i onda shvatiš da upravo to nije tako crno i belo, nije mnogo ni interesantno. E, Vladan Glavinić ima trenera je naslov. Da, dobro. Pročitajte zato što je vrlo interesantno iz sledećeg razloga. On se obraća Vladi Stankoviću, koji uređuje koš i suprotstavljamo se. I mnogo lepo zvuči. Vlada Stanković je napisao svoj tekst, a Vladan Glavinić je odgovorio na test i izlazi u istom magazinu. Genijalno. Genijalno. Pokazuje da možeš da misliš i ovo i ono. Zato sam imao neke poruke, smo imali danas na YouTube-u za posljednji podcast, u kojima ljudi počinju da nisam u pravu. Ja odavno ne moram da budem u pravu, niti ja želim da sam u pravu. Ja samo želim da kad kažem nešto i mislim to, ne mislim zato što mi je neko rekao da to mislim, nego mislim. A taj neko ko nam piše, nemam ništa protiv da on misli to što napiše. Samo ne smemo da uđemo u to da li sam u pravu ili nisam, jer nemojte, to se uopšte ne trudi. Nemojte, to haos, nalaz nastaje, dakle, mimovi, majmovi, ludilo. A znate da niste u pravu.
I drugačije samo spakujte, reci Kuzma, možda ne, imaš drugačije mišljenje. Ozme, ovako, ne, tak, da ne, ne mora ništa Kuzma. E, moje mišljenje je da je to tako. Ja stavim odmah onaj palčić gore i stvarno poštujem da ne... Što, to, ništa mi ovde ne prodajemo kao sad nešto mora ovako da bude. Ko veruje, kome se dopada priča, to njemu se dopada, ali... Ali ćemo uskoro prodavati na Luka i Kuzma shopu sve i svašta Kuzma, to smo zaborili. Ajde, sad najavim tamo. Da, tamar. Vrlo brzo. Niko da počnemo s Partizanom. Stalo vrlo brzo, ovako... nadamo se da ćemo već u sredu imati nešto. Ali ovako to ide, sada ovako to ide. Prvo ćemo dobijemo na Instagramu šta ima od proizvoda. E sad, od brzine koliko možemo da ubacimo to na sajt koji nemamo, a da ga napravimo, od toga će zavisiti kada će krenuti prodaja. Ali vi ste već videli da je dosta tih proizvoda, one koje niste videli mi ćemo donosimo, ovaj, a sve će to moći da naručite. Nama fenomenalno, zato što je zabavno i zato što ovaj, želimo eto tako da što više ljudi, s obzirom da vas ima mnogo, da na neki način mogu dođu do nekih stvari koje zaista mislimo da neće biti skupe, a nama daje onako jednu lepu priču, jer nekako onda se polako prepoznajemo po tome ko šta gleda i onako nas ljudi na ulici iz kola, sa prozora dovikuju, tako da je to sve možemo da ulepšamo još. Biće svega i svačega interesantnog, dakle to su neke stvari koje su bile ovde na stolu i koje su nam već poslali kao poklon iz joga, a sada će moći dakle da se i kupe i ja se nadam već možda od sledećeg podcasta, ako ne od sledećeg onda od nekog narednog, stavit ćemo već link gde možete da ih kupite, ali eto ovo što je Kuzma rekao, zato možda potencijalno može da bude bitno da nas zapratite na Instagramu, zato što što tamo Kuzma stavlja sve i svašta naše i vaše, što kažem će to biti jedan od kanala da možete da dođete do nekog takozvanog merchandise. Kanalčin. Da, dakle i dalje stoji ono, dakle kad dođemo do 1000 lajkova ići će naredni free bet, Kuzma ja mislim da je krajnje vreme da pređemo na Partizan. Ovdje su komentarisali tih 95 poena koje je primila Zvezda, da li je jednako zabrinjavajuće što je Partizan primio 81 i Partizan i Zvezda su u ovom kolu dali 100 poena što je prosto nevjerojatno. I Partizan dao 100. 81-100. Ti nisi gledao Partizan? Ne, gledao sam ga zato što sam, nisam samo zapamtio. Si stalo 98 si rekao. Ja rekao tu negde 97,5 možda. Taj deo nije zabrinjavajuć ako dođe kao posledica sigurno igre. Dakle, ne mora sad neko da se lomi, da trči preko celog terena, bi zaustio neki napad. Dakle, nije život i smrt pred igračima da mora nešto da odbrani, ali prosto zna se šta je neki minimum i zna se u krajnjem slučaju u slučionicu kad uđe trener posle utakmice i kaže šta je valjalo, šta nije. Ja mislim da su ove utakmice zgodne da se popravljaju stvari. I mislim da i Zvezda nije popravila. Partizan nisam gledao celu. Ali praviš paralelu između Partizan igra protiv studentskog centra koji je ipak slabije od CD-Vita Olimpije, doduše igrao je na strani. Igrao je na strani, igrao je samo protiv motivisane ekipe, protiv ekipe koju ne može da skautira i koliko god da Obradović pokaže, ukaže na neke stvari, desi se neko iznenađenje prosto na terenu. Nekada tipična kretnja može potpuno da poremeti celu tvoju koncepciju u odbrani. I ono što kažeš, neko dobije dobru dozu adrenalina i onda ga drži celu utakmicu i odigra nikad bolje. Međutim, druga je činjenica da ne samo što je CDVita bolja ekipa od studentskog centra, nego je činjenica da Zvezda igra čušći odbran. Trebalo bi da igra čušći odbran. I trebalo bi da u petak izađe protiv ozbiljno napadačkog Arsenala Partizana, koji iz utakmice u utakmicu ne jenjava. Ja vidim da su oni i tu utakmicu imali odlične procente. Taj procenat za tri teško možda laže, ne može nekog da prevariš da si ubacio toliko trojki iz toliko pokušaja. Sve ostalo kad si već kod toga, evo, pa zapamtiš gde si stao, ali moramo da iščitamo. Dakle, Anđušić 3 od 3 za 3, Egzum 1 od 2 za 3, Trifunović 1 od 1 za 3, Naneli 4 od 6 za 3, što mislim da je jako značajno, Papa Petru 1 od 2 za 3, Panter 2 od 5 za 3 i po jednu promašenu trojku imali su Vukčević i Smaljeg. Znači neki 50%, ali tako? Pa da. Znajući to, onda treba neka zvezdina odbrana da reaguje, a danas nije reagovala. I naravno da zato Ivanović nije zadovoljan. S druge strane, Obradović je sigurno je bilo tu tih 81% poena propusta u odbrani kojima ne može da bude zadovoljan jer treba da igra Evroligu, a ne da igra protiv studentskog centra u svo poštovanje studentskom centru. Prosto ti tu moraš da razbiješ takve ekipe, mora da razbiješ i defanzivno i ofanzivno. Međutim, to je izostalo u oba slučaja, što kažeš, mnogo je to poena. Ali to su ekipe koje drže do sebe, nemaju loše trenere na klupama, nemaju loše ideje, nemaju loše akcije. Danas je nekoliko akcija bilo van perimetra da neko može napravi faul.
verujem da su i u studentskom centru bili dovoljno dobro spremni šta mogu da naprave, tako da nije toliko iznenađenje, ali mislim da bi njihovi treneri bili zadovoljni, a i oni sami, da su to sveli na 70-ak, u slučaju CDVita Olimpija 80-ak poena, da je to pobeda, ne mora od 20 razlike, nego je samo da je sigurna, dovoljno sigurno da ti nemaš neku dilemu. Partizan nije imao dilemu, Zvezda jeste imala dilemu i to je ono što u kakvoj atmosferi ulaze dve ekipe, bez obzira što je možda na strani Zvezde ta činjenica si pobedio CDVita Olimpiju. Znaš, pobedio si nekog konkurenta za najviši plasman, to jeste za prva četiri mesta, i ovaj, dok je Partizan odigrao jednu sasvim solidnu utakmicu protiv opet jedne sasvim solidne ekipe koja se bori za taj neki, za tu neku poziciju, jer velika je gužva. Molim te, pogledajte tabelu ABA lige, pošto ćemo sad preći na neke druge stvari. Pa... Da, Partizan 14-2, Zvezda 14-1, dakle Zvezda ima manje. Utakmicu manje. Da, FMP 12-4, CDVita Olimpija 12-3, Budućnost 10-6, Zadar 8-8, Studentski centar 7 sa skorom 7-9. Cibona 6-10 kao i Mega, Mega poslao pobedu večeras. Protiv Zadra, jeste. Tako je, i onda idu Split 5-11, Borac 4-12, Igokea 5-10, Monar 5-10 i MZT 2-14, MZT, dakle, poslednji Split se podigao, Split da. Čak i ove mečeve što je izgubio od FMP-a, pa čak i od CDVite do jednog trenutka su bili u egalu, tako da, biće zanimljivo, Kuzma. Biće zanimljiva borba, da, i dobro je Mega što uvedem play-off. Mega ima tri pobede, pričemo konkretno o tome, mislim da zaslužuje. Neko je pitao, jedan prijatelj iz Skoplja je pitao za analizu utakmice MZT Budućnost. Pa, ozbiljna muka pred Budućnosti, s obzirom da važe za... Pa važe za favorita i važe za nekoga ko neće odigrati još jednu sezonu da bi odigrao, ali nažalost nisam imao prilike da ja gledam MZT, pratio sam rezultat i video sam da se tu do samog kraja, pa je Green izmislio neku trojku na dva razlike za Budućnost i to je u stvari omogućilo i pobedu, ali muče se igrači Budućnosti, gledali smo ih u jednom vrlo bledom izdanju protiv Zvezde, sve ostalo je manje relevantno, a kažem, mislim da je MZT, koji čak i nije toliko loša ekipa, koliko su imali neverovatno težak raspored. I mislim da je on malo odredio smer u kojem idu, da su to bile neke lakše utakmice, da se tekne samopoznanje, da se uigra ekipa i da tu neke stvari poprave. Možda bi to izgledalo drugačije. Ovako, stvarno su posljednji daleko. Najbliži ima 5 poraza, ili ne, 4 poraza. 2 pobede je iznad. Da. Tako da će biti, ali velika borba za to osmo mesto. I naravno, ja mislim da i treba da bude prestiž ko se plasira. Sad je to neki na neki način, kažeš, dokačio sam play-off, u play-offu u teoriji sve je moguće, ali mislim da je svakom neki stimulans da bude izvan te zone ispadanja i da bude preživali smo jedva. Ide ona misterija da je prodat, da je otišao Rasel, a vidjet ćemo kako će znaći u Galatasaru i jeste misterija, s obzirom da pred Mornarom su neke teške borbe, ali ja sam zaista mislio onih godina kad je Mornar bio treći, četvrti, pa peti, pa se tu nešto ubacivao, da će to biti još jedna sezona tog tipa, ali prosto na njima je da odlučuju kakve timove sklapaju i šta rade. Meni nešto nije pretrano žao što je Rasel otišao, mislim da Liga nije izgubila nešto mnogo. Verujem da ćemo vidjeti neki igrači u nastavku sezone koji će da proigraju volšebno, odjednom kao uvidi ga ovaj. Proigrao ono samo zato što ima malo više lopti, ali to ćemo da vidimo. Pozdrav za Gotovušu, prećemo sada na, iako je Kuzma otišao sa temu, prećemo na igrače, odnosno individualni učinak Partizana, iako je taj meč malo kasnije, odnosno malo ranije odigran, tako da je veća razlika između tog meča i ovoga što pričamo sada, ali u Partizanu se ponovo istakao Lesor, koji je imao 15 poena i 10 skokova, dakle jedini igrač koji je bio uopšte blizu double-double učinka, on ga je... I ostvario, Kuzma, ovde je bilo jedno interesantno pitanje Zvekija, da li je ovo možda prilika da Lesor proba nekim šutem sa polu distance? Ajde to da te pitam, to nije deo njegove igre ili bi trebalo da proba? Ne. To je iskakanje iz nekog koloseka, niko ne voli. Niti bi to Obradović rekao, aj sad ti probaj. Šta da proba zbog čega? Pa da li imamo primjer tog Otela Huntera koji odjednom počeo da pogađa trojke? Ja znam da Lesor pogađa sa polu distance svoje vremena. Bilo čak u Monaku nekoliko mečeva gde je onako, i za reprezentaciju Francuske, dakle on možda pogodi. Čovjek je sa penala korektan. Ništa nije tu problematično, osim kada negde pozicioniraš igrače. Da bi ja bio na tom mestu, ti treba budeš ispod koša. Ako si i ti gore, gde ću onda ja?
I sad on baš u tom trenutku pomislio da treba šutne neku dugu dvojku. Pritom te koje je šutirao nisu izgledale tako. Možda se odvikao, možda nema samopouzdanja, možda je to jedna u 10 utakmica. Ne mora baš ni da proba. Mislim da treba radi svoj posao, on ga radi odlično, sa puno energije. I opet imao neka zakucavanja i to njega podiže i podiže i publiku i uliva neko samopouzdanje svim ostalima, tako da ne. Mislim da nema razloga kad nije do sada i kad nije, on nije igrač koji će izvlačiti iz polja i ja mislim da bi se vi uživali u tom riziku da puste Lesora da šutira dvojke. Ja mislim da je to bila dobitna kombinacija za protivničku ekipu, zato i ne mora da testira. Ja mislim da bi recimo Partizanu to značilo kao još neko oružje, zato što je meni, ne znam šta bi još moglo sad da iznenadi u Partizanu. Rekli smo da Panter treba recimo više da ide na prodor, zato što mnogo da. Forsira za tri, ali da. Sad kad bi Partizan dobio možda još neko igrača... Pa, to se radi, pazi, to su već malo, ne mogu kažem da Lesor nije svestran, ali u tom napadačkom smislu je, zna se da mu je mesto i faktički on se bori za svoje lopte. Mene je čak iznenadilo poslednjih par možda i 3-4 utakmice gde on ima više lopti u igri 1 na 1. Obično je to skidao sa koša. Ali sada ti nešto menjaš, nećeš dobiti mnogo. Nećeš dobiti mnogo. To se radi na početku sezone, to se radi u nekim pripremnim utakmicama, kad testiraš, kad vidiš. Mislim da ako je, on je možda stvarno imao prostor tu, pa nije išlo. Ne znam, možda je on šutirao na pripremnim utakmicama ili u predsezoni, pa to nije prosto dalo rezultata, pa je ideja da bude mnogo konkretniji ispod koša. Ali prosto mislim da bi sve to bio rizik koji ne bi doneo ništa dobro. Anđušić 17 poena, trojke 3 od 3, sa penala 4 od 6, jedan promašaj za 2, dakle Anđušić konačno na onom nivou na kojem smo ga očekivali, može to da bude u Euroligi. Tako je. E sad, samo da ne izgori od želje da pokaže nešto opet na ovoj utakmici. Prosto on je imao i tih desetak minuta na prvom, u prvom derbiju, to jest u prvom evroligaškom derbiju, međutim onda posle toga nije bio prepoznatljiv. On ima neviđenu želju, tako mi deluje, da bude, ajde da kažem, evo kažem priznatiji, nego da ima bolju poziciju, da nekako svi prepoznaju taj njegov doprinos. Neke stvari mu stvarno ne idu od ruke, neke stvari su zaista proizvodi i nesreće, a mislim da je malo poremećen to neko samopouzdanje, da mu je poremećeno, jer je verovatno očekivao drugačije da će sve to ići, pa sad kad ne ide, drugačije reaguje na sopstvene greške i nekad ulazi u seriju grešaka, ali ja i dalje mislim da je on vrlo bitan. I ono što je fascinantno, gledao sam 3-4 utakmice poslednje Partizanove sigurno, neverovatno je kako igrači nasedaju na finto šuta. I ja mislim da su pogledali jednu od te 4 utakmice, videli bi šta. On se samo cimno očekaj, ne izlači loptu gore. Samo pogleda i svako odleti 2 metra. Niko tu to uglavnom ono kad našuči levo desno. Op. E vidiš, sagledao. Cela plejada trener od 45. Nas je učila sitan korak, približavaš mu se da te ne obiđe, pa onda škripi parket, pa ti staviš ruku. Tu više niko ne radi. Ne da ne rade, nego svi bez problema i iskaču. Ne mogu ja sad kažem da niko nije skočio kad smo migali košarku, ali to bi bilo zabranjeno. Eto sad za košarkaše koje gledaju, Kuzma, dakle, kada prilazite igraču, kao Holand, kad trči, samo malo drugačije. Samo malo lepše trčite. Kuzma, jesi koristio fintušut osim onu na koju nas se opravi? Ne, nisam znao fintušut. Majke, nikad nisam mogao dignem loptu gore. Pa ali si svintirao praju, to ti je bila jedina. Ali jedna, praje naseo, da. Da. Kuzma, Exum, 16 poena, 3 skoka, ono što mene raduje, 5 asistencije, neko drugi u Partizanu ima više od 2 asistencije. To je dobro i to je potrebno Exumu, ali ako Exum gleda samo koš, onda ono što sam pričao, ne zato što mislim da on ne treba da ide na koš, nego kad 15 puta ode na koš, znači da neko nije išao na koš. Ja ti deluje da on može da napravi balans prodora i dodavanja. Zato što on stvarno kad krene na prodor, svi znamo da će ići na prodor. I uglavnom to se završava dobro. Što ti kažeš, dakle, i saigrači znaju. Pa ja sad mislim, evo ja sad, na primjer, mislim da će neko tu preduzeti nešto. Kao što je Partizan preduzeo protiv Jamesa, kao što je Partizan preduzeo protiv mnogih bekova. Ja se nadam da će protiv Lorenza Brauna u Beogradu, ja se nadam da će neko preduzme u Zvezdi nešto protiv toga da 90% ljudi zna da će Exum ne na ulaz, nego na desni ulaz. I da se napravi neki rizik i da mu se neko odmakne i da bude nešto drugačije nego da on prodire, jer kad krene, on kad uhvati taj prvi korak, ozbiljan si problem. Izuzetno snažan, izuzetno silovito ide na koš, ako nije koš, onda je faul. Ali Partizan bi trebalo više da raduje tih 5 asistencija, kakve god one bile. Kažem, nisam gledao utakmicu, da li je to na šut, da li je na prodor, da li je bilo šta, jer to su neki laki poeni.
Uroš Trifunović je odigrao bez greške kao da, Dobrić da, u Zvezdi, tačno. Dakle to je nastavak zaista sjajne forme Uroša Trifunovića, 13 poena, 4 od 4 za 2, 1 od 1 za 3, 2 od 2 sa penala, meni se zaista dopada tih 4 od 4 za 2 i što nije forsirao za 3 jako ga išlo. Dakle Uroš postaje igrač koji je najviše napredao ove sezone u Partizanu, Kuzma, ali imaš i ti takav utisak? Još je rano za kraj sezone da pričamo najviše, ali do sada od tog nekog lutanja gde mi je drago da se pronašao u nekim stvarima koje su zaista proizvod samopouzdanja u odbrani. Sad kad bi vratili film i sve te neke dobre igre se poklapaju sa njegovim dobrim stvarima u odbrani. Glupo zvuči, neko će reći jeste, sad on dao trojku, zašto je odigrao odbranu. Sećaš kad smo pričali o njegovom postavljanju u ćošak? Pa on je sledeću utakmicu bio na pravom mestu, dobio loptu i dao trojku. Znači, nešto je korigovao. Ne verujem da je on gledao šta smo ti i ja pričali, nego mu je neko rekao, čovječe, ne, nemoj stojiš. A možda je baš i slušao u tom trenutku. Yeah. Ali hoću kažem, sigurno mu je neko rekao, pa što nisi metar, pa je onda sad on u dobrim pozicijama. Sa vrlo velikim samopouzdanjem diže te trojke, što je vrlo važno, a što je najvažnije na ovoj utakmici i po koja dvojka. Dakle, on mora bude raznovrstan, ima tu snagu, ne nedostaje mu talenta kad krene on čak u nekim prodorima može na zakucavanje bez problema. Prema tome, to su neke stvari koje te hrane. A ti da je fokus kod njega drugačiji, da jednostavno sad više nije onako ispadanje, dakle, da se podigne pa ispadne u odbrani, pa onda uzme neki šut, pa promaši air ball, da jednostavno sve je on čak tu, ja tako tu gledam reakcije posle pogođenih trojki, tako dakle, on je u fazonu, to tako idemo dalje. Tako je, nije više proslava, pa to tako kažem, ili kao promašio sam, što sam tako sad promašio, kao sad to će nešto da promeni, pa neće promeni, to je, mislim, sastavni deo košarke, ali on u odbrani sada radi mnogo bolje stvari, ne ispada iz odbrane, kad ispadne napravi faul i nastavlja kao da se ništa nije desilo. I ništa se i nije desilo. Kuzma, Kevin Panter i Zekla Dej su igrači koji su igrali manje od 15 minuta, ti delo je da su oni odmarali, da, odnosno da ih je odmarao, to je taj tandem koji je jako bitan. 6 pojena Panter, 4 pojena Ledej, dakle igrali su taman uliko koliko treba. Tu se otvorilo mesta za neke drugi igrače, ali nemam utisak da recimo Zvezda protiv CDVite odmarala nekog tog tipa. Jel, ovo možda bude prednost Partizana što će Panter i Ledej biti odmorni, posebno ako se vratimo na to da je bio dan viška za Crno-belo. Ma ne znači to mnogo u ovom ritmu, prosto kako bi ti rekao, ako vratiš prošlu nedelju, Zvezda imala taj dan, pa ništa se nije desilo ni na jednoj utakmici, ni Partizana, ni Zvezda u Euroligi nije bio neki uhu. Tako da znaju šta ih čeka, biće tu i sigurno nekih momenata za odmor, biće vjerojatno neki treninga koji će biti duži da se isprave neke stvari koliko god je to moguće. Dovoljno je vremena za spremanje utakmice. Ono što je najneverovatnije, nego ti znaš da ti je onda za dva dana nova utakmica, tako da čak ni u tom nekom porazu neće biti mesta kao u šta se desilo i zato treba fokus da bude, ali posle toga se nastavlja Evroliga, samo da ne ukapire, niko ne pomisli da je tu kraj svega, ima još mnogo da se igra i jednostavno mora da bude nekako i moraju igrači da budu svesni da koliko god je ta utakmica važna i koliko god je ona nama najvažnija u okviru Evrolige, da je to samo jedna utakmica i da ne treba da bude ta emotivno pražnjenje toliko da ti nisi sposoban da igraš sledeću utakmicu, jer onda je to potpuno, pobedili, izgubili, potpuno sve jedno. Dakle, ovo je jedna od utakmica i stvarno bih voleo da do te utakmice pričamo o utakmici, u četvrtak da pričamo o utakmici i u petak uveče da pričamo o utakmici, o nekim dobrim potezima, o nekim herojima koje će sigurno biti, o novoj tabeli na kojoj će se naći Zvezda i Partizan posle te utakmice i da onda prosto nemamo više šta da se osvrćemo na to, ni ko je bio u pravu, u krivu, ni šta. Mislim da je to neka dobra poruka, a imamo prilike da pošaljemo tu poruku sada, ko zna kada, ne mogu da gledam u budućnost da znam šta će se dešavati u okviru Euroligije sledeće godine. Tako da mislim da je on neki moment koji moramo svi zajedno da iskoristimo kao nešto što se desilo sada, daj Bože, i u budućnosti, ali mi nemamo ni jedan garant za to, a neke sve te stvari koje se dešavaju ne idu u prilog svemu tom. Kuzmo, Papa Petru je igrao 17 minuta, 6 pojena, 3 skoka, dalo je da on možda nije igrao mnogo više od Pantera i Ledeja, ali nekako dalo da on igrao onako malo pod ručnom. Smajlagić 9 minuta, Avramović, da li ovo treba da brine Kuzma, 17 minuta Avramovića koji je imao samo dve asistencije. Pritom znamo da je Avramović protiv MZT-a imao onu sjajnu statistiku 17-6-9. Je li to zabrinjavajuće takvi, ajde da kažem, takve oscilacije, bar što se statistike tiče? Avramović znamo koliko je bitan, posebno sada kada se vratio, da je klovamo 9 asistencije, ovde 2 asistencije i ništa više. Ništa više. Ovamo je bilo 17 pojena protiv MZT-a, potpuno drugačija utakmica. Tako je, nema veze. Znači on treba da se vrati da on bude tu mentalno.
i da ga ne vuče više lopta i da ne mora opet po ko zna koji put Obradović njega da pozove, nek pozove za promenu nekog drugog, da odigra takvu utakmicu da više ne mora. Ja stvarno mislim da on ništa nije pogrešio u onim segmentima kada je pravio one faulove, bez obzira što završilo kao faul koš. To si na jednoj, na novoj poziciji, u potpuno novoj rotaciji. Nije on čovek koji je prošao takve trenere kao što je bio Obradović. Da jeste, on bi to radio mnogo lakše. Ovo su preveliki zahtevi da ti tek tako sad upadneš i ti da znaš šta treba da se radi. Prema tome imam svako opravdanje za njega, zato što verujem da kad ih sve podvučeš tamo, nema nikoga ko bi više želeo da pobedi od Avramovića. I on to pokazuje. I nekada prepokazuje, ako postoji taj izraz. Previše mislim, pokazuje. Mislim da nema. Da. Misliš da nema? Moramo ga uvedemo. Prepokazuje to i nervira tako se. Kako gaš prepokazuje, kako već gaš Papa Petru, tako nekad naš nekako. Ćao, jesi video onaj display na utakmici? Nisi joj studentski centar? Ne. Pa sad najbolji strelci, pa prvi, drugi riskakač i treći Jovanis Papa Petrol. Papa Petrol. Ne, izgleda se da sprdaju dobro sa imenima dole, tako da... Ali bilo je još veća sprdačina, si joj konferenciju za štampu? Vidio sam, vidio, komentarisi ćemo posjeti. Da. Ne, čekajte, prosto... komentarisi ćemo i to, planio sam nešto sa tim. Jesi Dragane, a? Da, da. Vidim da je ovde Marija vrlo aktivna sa komentarima, neka Marija volimo kada komentarišeš, znamo da se uvijek uneseš u svaki komentar. Pitanje je kako da se poruči majice, idite na, za sada na Infinity Lighthouse Shop i tamo imate poseban sektor, Luka i Kuzma, tamo su trenutno tome majice, ali kažemo bogatit ćemo sve to jako brzo. Jedin igrač kojeg nismo komentarisali iz Partizana, tačnije imamo dvojicu, Tristan Vukčević je prvi, koji je imao 6 pojena i 3 skoka za 11 minuta. Da, Tristan isto oscilira što se tiče minutaže i svega u ABA ligi. Ja jedno čekam da ga vidim dobrog u Euroligi, vidit ćemo kako će biti prostor protiv Crne Zvezde. Imaš nešto oko Tristana Kuzma? Ne. Što? Hajde, malo o Tristanu. Ne, ne. I Brodzijanski koga smo Tristan ispratili. Vukčić, Tristan Vukčević mora da uđe u igru i da se pošiba. Kao Petrušev, što smo pričali. Tako je, tako sezon. Je. Petrušev se sad šiba. Znači ja kad pomislim šibanje, ne mislim da se bije, nego jednostavno da pokaže taj stav. Ima telo, ali mora da pokaže da ima petlju da uleti. Divno uleti to telo ili ovako neko divno obično? Telo ima, ali mora da se da uleti u tuču. Sad oni koji ne znaju da smo se spogali za divno telo ranije, mislim da... Brodzijanski, koga smo ispratili, Brodzijanski i dalje tu. Jedna asistencija za 3,5 minute. Ja bih stvarno volio da taj momak uradi nešto, ali... Male su šanse kada protiv studentskog centra igra 3 minuta da će bilo šta da uradi. Jeste Vula u pravu si, free bet je hteo sam da bude to free bet, ali Kuzma sve upropasti kao što Kuzma ima... Ovaj... Znao sam, osetio sam. Ajde, prokomentariši to Kuzma, šta se to desilo? Je to neka forica ili slučajno to Duško... Vidi, ako je forica, Bradić... ako je forica i nije neka ozbiljna. Ako nije fora, otkud čovjek taj koji ne zna? U oba slučaje. Nemaš opravdanja nikakve bez veze. Dakle, ovo ja razumijem, ja dođem pa ne znam kako se zovem, nije sporno. Ali ipak Željko Obradović... Da, samo nije bio lapsus, zato što ja ovde sam jednom rekao Marko Ivanović, ne znam šta mi je bilo, da, pa su odmah rekli... Da, ali bi čovjek shvatio, pa ne ja, bože moj, nego on i dalje. Da, da. I sad i dalje, i ovaj, znaš, i sad kad bi te neko tri puta pitao, pa što me zoveš Duško, valjda bi rekao, pa ne znam, ali ovaj čovjek, ne, i dalje on, pa što da te ne zovem, otprilike. Znaš, ona iz Špijuni kao mi. Dobro. Pa kada sleću Dan Aykroyd i Chevy Chase i ulaze u šatu. Meni si pričao, ali ispričao njima. Ja nisam ona devojka koja se, on se zaljubljuje u onu doktorku i svi se pozdravljaju kao doktor, doktor, to traje u krug jedni drugima. I ona kaže, mogu te zovem Romeo? On kaže, zašto beše? Pa kaže, tako se zove. Tako i ovo, za Duška. Tako da ovaj, nije ispala fora. Kuzma voli Chevy Chase, da znate, i Tri Amigosa, omiljene su mu... Tri Amigosa, kad Chevy Chase svira gitaru, pogledajte ako niste do sada, smijećete se bar koliko i ja. Stavlja, stavi pol, da li ste gledali Tri Amigosa, da ili ne? Baš da imamo kakva naša publika, da li je to starija, mlađa. Ako niste večeras da gledate. Tako je, isti pol ćemo imati u četvrtak i nadamo se da će brojevi biti mnogo veći. Evo, pričaju meni Ćure i Gliša iz Kragujevca, moja braća. Moj cimer čuveni Gliša i njegov najbolji drug Ćure. I kaže neki kup u Kragujevcu dok se održava u Kragujevcu i sad tu postoji neki na blagajni, neki čuveni, ja sam zaborio kako ga zovu. Malo ima i veću dioptriju i sve. I on tu sad nema, tu niko duđe bez karte i odjednom Željko kasnije hoće gleda kup. I kasnije utrče i kaže, alo? Ovi kaže, šta alo? Pa kaže, dećeš? Duško, dećeš? Ne kaže, dećeš? Pa kaže, ja sam Željko Obradović.
Svi su danas Žeko. Pa šta je, bile, ili dioptrija bile ili šta? Ne znam, možda samo čovjek nije pratio košarku. Jasne, ili je preozbiljno shvatio svoj posao. E, ali vidi, Milan Jovanović ti piše da pročitaš tu donaciju i pitanje zato što nije mogao da pošalje preko PayPala pitanje za nas. Pa samo da imamo koje pitanje. Da, možete nas podržiti preko PayPala, to stalno zaboravljamo i lajkujte do 1000. Da. Ajde, Kuzma, pozovi da doniraju preko PayPala. Da, tu smo na PayPalu, Patreonu i ovako sa tim čudima. Smo završili. Kako ne znamo, ajde ti da pozivamo. Nisam zaboravio Milan, nego čekam pravi moment zato što sam mislio da završimo sektor Partizanu, ali generalno je pitanje dobra, da komentarišemo to što je bila mala kvota u kladionicama na Zvezdu protiv CDVite i mislim da bi mogli da se nadovežemo na to što je zaista ogromna razlika između Partizana i Zvezde i svih ostalih. Da li je neko zaista mislio da CDVita može da iznenadi Zvezdu u Beogradu, a pritom da stavi parent? Pa najveći optimiste ne znam da li bi. Da možda iznenadiš, možeš. Mogli su, da li je realno, da li je za očekivanje. Ovakvu Zvezdu. Napravio si baš paralelu između te utakmice i utakmice koju je Zadar odigrao u Beogradu pre koliko ima, 3 meseca. I mislim da je to razlika što je pritom Zadar je slabija ekipa, ali Zvezda tu utakmicu izgubila, a Zvezda sada igrala protiv jačih protivnika i dobila. I mislim da je to što se promenilo dolaskom Duška Ivanovića, naravno došlo je... Jeste, ali mogla je da u drugom smeru i ne sme da ode u drugom smeru. Ne smeš da dođeš u takvu jednu utakmicu koju faktički ti najizgled imaš potpuno sigurno. I ti 4 napada daješ za 2 i 4 napada primaš za 3. Pa čekaj čoveče, daj neku drugu. Nek ide neko na prodor pa nek ti vrati za 2. Onda je ista razlika. Mora o tome da se misli jer jedna utakmica će otići u suprotnom pravcu kad se najmanje nada. Da se zahvalim Draganu Kolundžiću na donaciji na PayPalu i da se zahvalim Milanu Jovanoviću na... ovde ima nešto čekamo do 23. januara, ali hvala svakako. I onda da vidim šta kaže Veljko Maksimović, ima neku ideju za poslovnu saradnju, to ćemo kasnije. I imamo novog patrona, a u stvari je stari i dobri Dragan Dengarc. Dobro. Već smo bili u komunikaciji, pričali i tako dalje i hvala još jednom. Hvala puno ljudi i svima koji podržavate, zaista nam je drago, evo ima skoro 2000 ljudi u live-u. Još jednom da vas podsjetim da će onaj deo oko NBA biti vrlo interesantan. Vidim da ovde ima na chatu i onih koji su se tek sada uključili pa pitate da prokomentarišemo nešto što smo već komentarisali. Dakle, sada ćemo malo da prođemo ostale mečeve ABA lige. Samo kažem da imam Page poslao nešto, izvini molim te, samo dok je vezano za Partizan. Kaže, Trifunović je odlične igre, se poklapaju sa izjavom Obradovića da su mu promenili način treniranja i čekaju da vide rezultate. Eto. To je znači neka izjava koju smo propustili, a koja onda ima potpuno smisla i vidimo dečka u drugom izdanju. Tako. Šta je to? Ne mora niko ni da zna, neka samo radi. Da. Dakle, imamo da prokomentarišemo sada malo ABA ligu. Ostalo i samo neče. Je nešto. Šali se Kuzma. Malo Evrokupa, malo Euroligi za četvrtak i onda NBA polovi da pravimo na zajedno fantasy ekipu. Dakle, Kuzma, ajde da krenemo od ovog meča koji je Mega dobila protiv Zadra. Jako bitna utakmica, 3. za redom. Mega postaje onako ozbiljan kandidat za play-off. Jel ima nešto tu što se konkretno sad promenilo? Sad baš ozbiljan, to ne znam, ali kandidat meni, za play-off. Meni definitivno jeste ozbiljan kandidat. 3 pobjede za redom. Dakle, ja se ne bih se sa tim šalio, iskreno da ti kažem, s obzirom na to da su dobili... Ti se sa mnogim stvarima ne šališ. Pazi, ali Gokeo dobiš na strani, dobiš FNP u kod kuće. Ja ne znam, zašto Gokeo igra već 68 utakmica od 10 igrača, ali ja nešto propuštam ili šta se dešava? Ne znam. Je li ima još neko? Stalo ih je 10. Samo znam da su na meču između Megi i Zadra 3 igrača, ništa ne mislim loše da me neko ne shvati, ali 3 igrača iz Hrvatske su, odnosno 4 igrača iz Hrvatske su bili među 5 najboljih strelaca, to su naravno Luka Božić, 26 poena, 10 skokova, 7 asistencija, nevjerojatno zaista. Jordano 18 poena po skoke asistenciju i onda dolazimo do Rudana koji je dao za Megu 16 poena, imao 13 skokova. A da pomenemo da je Drežnjak takođe bio dobar danas 10 poena. Đurišić imao 10 poena, ja tom dečku zaista želim samo jedno, a to je da se ne povredi. Zato što je on projektovan tu da bude negde između 25. i 30. pozicije u ovom sada trenutku na narodnom draftu. Dakle, jako je bitno da ostane zdrav. Mislim da je to čak bitnije od toga da pruži neke, ne znam kakve, vanserijske partije, ali za njega bi bilo recimo dobro da igra taj playoff. Ja se iskreno radujem Meginom playoffu zbog toga da vidim kako će mladi igrači da igraju u utakmice koje su ipak mnogo bitnije od ovih koje su igrali do sada. Sigurno, Mega ako bude ušla u
play-off, to će biti 7. ili 8. pozicija, tako da su velike šanse da idu na Zvezdu ili na Partizan. Tako da eto, to je nešto što ja očekujem. Kuzma, toliko što se tiče ovog meča, osim ako nemaš ti još nešto da prokomentarišeš oko Megi i Zadra. Imaš nešto oko Megi? Ne. Split FNP 91-95, to je meč koji je bio u petak, koji smo već komentarisali. Takođe, tada je Monar dobio... Monar je tada pobedio 83-81 Cibonu, dakle o tim mečevima smo pričali, ono što je Kuzmin glavni utisak to je da je otišao Rasel iz Monara, tako da eto, Kuzma će pratiti Galatasaray sada, a mi ćemo sada pratiti Monar da imamo sutra, kako što izgleda. Od sutra, imam neke snimke sa treninga. Da, MZT budućnost smo takođe komentarisali, dakle tesna pobeda budućnosti, tesna. Vidim da ste ovde malo u komentarima govorili o tome kako su neki ti makedonski klubovi gašeni, pa su se raspadali, pa su se neki pojavljivali. Kuzma, ti u tvoje vreme u Rabotički je bio... Nema, nažalost, moje vreme se brzo završilo, zato što je 90-91. Posljednja sezona koju smo igrali zajedno. Da, i nisi ništa više s Makedoncima. Jednu godinu, 90-91. je tamo igrao Peđa Bogosavlja. I Davidkov i ekipa ozbiljnih igrača. To je kad si pričao. I to je plasman, da, to je njihov plasman u prvu saveznu ligu, ali mislim da već od sledeće godine nema savezne ligi. Jer mi sezonu 91-92, da, igramo sa Bosancima. Postoji još Čelik valjda i postoji još tu par ekipa i to je to. Kuzma, dolazimo do meča Borac i Gokeja. Borac je dobio titulu 70-65. Volio bih da malo više pričamo o tom meču. Prvo, s jedne strane imamo Gagića koji je nedavno došao u ekipu, imao 12 poena i 8 asistencija. Da, dakle, ili misliš da je Gagić... Jel ti iznenadilo kad si čuo da je Gagić došao u Borac? Ipak je on igrao ozbiljno u Evrokupu prošle godine, pa jeste, a sada odlučio se vrati u domaći tim. Pa ne znam da li imao ponuda, ne znamo koje su ponude bile. Bio u Francuskoj, tamo nešto nije funkcionisalo. Pa ne, to kažem, nešto nije funkcionisalo, da li je ovo samo usputna stanica, svakako mnogo znači borcu. Jedan iskusan igrač koji na tom nivou donese jednu sigurnost u reketu. Ja mislim da on ima mnogo nekih tu pehova i nerazumevanja, yes, sve oko njega. Nije on toliko loš igrač. Bilo je to u kombinaciji sa nekim povredama. Mislim da on nije uopšte loš igrač. Nekad mislim da ga povuče više želja nego iskustvo, jer kao da nikada nije steko to nešto, a mislim da ga je mnogo bolelo te neke stvari oko njegovog odlaska iz zemlje. Šta god da se šalo, već sam zaboravio, ali znam da mu da nešto nije bilo u redu. I da neko vreme nije ništa, ni nikakve izjave davao i ništa, međutim, na primjer, prošle godine u Letka Beli su sve to lepo izgledalo. Nije Francuska liga za svakoga, nije Gagić tip igrača za Francusku ligu. Francuska liga u moje vreme je bila wow, znaš, svi i levo, danas, desno, i danas verovatno još drastičnije. Skaču, tako da nije svaka, verovatno je pokušao, nije to išlo, a u borcu... Ja ne znam koliko Gagić ima godina, ali bih volio da mu je to usputna stanica. Mislim da nije, da ima još nekog potencijala i neke volje da igra. Ne bi trebalo da ima više od 31-2. A? Đorđe Gagić je 90. godište. Tako da nije baš... 33? Pa mislim. Pa dobro, još dve godine, tamo da. Centri malo kasnije to završavaju. Volio bih da pričam i o Gagi Milosavljeviću koji za Gokeo igra mnogo bolje nego za Megu. Jel ima neko objašnjenje zašto je to tako? On je imao 14 poena, 6 asistencija, 3 skoka, ali je vidljivo to da jednostavno je on ovde pronašao pravu sredinu. Pa ne znam, to sad, znaš, zavisi od ideje šta se radi. Ti si pričao malo čuš o Đurišiću i ako Đurišić treba da bude neko ko je vođa ekipe, možda je to zasluženo, možda ne, to je stvar unutrašnje organizacije, a možda Gagi nije u tome se video. Vrlo brzo je otišao u suštini, nisam očekivao ni da će otići. Moguće da izgubiti takvog igrača, odreći se takvog igrača ili šta god da je posredi, da ode u konkurentski tim, nekako mi je sve čudno, ali ako pričamo iz njegovog ugla, drago mi je što je na svojim nekim boljim brojevima, nažalost nije pobedio u toj utakmici, ali verujem da se osjeća bolje i da će Vlada Jovanović eto s njim napraviti neki kvalitetniju neku saradnju u nastavku. I Gokeja je koja? Igokeja je trenutno sedma, koliko sam malo pre video, ali možda grešim. Igokeja je 12. 12, pali su, pet poraza za redom. Tako da, pošto je šansa da se vrate, Bajić je u ostalom zato i otišao, pošto pobjeda nije bilo. Da li će se vratiti, vidjet ćemo, možda. Vratit će se sigurno, u nekom trenutku. Pa dobro. Da.
Mislim da neko ne ide Gukija bez Bajića, to je jedan od onih trenera koji se uvek vraća. Moguće, mislim, ali da vidimo, Vlado Jovanović dolazi sa jednom velikom željom da neke stvari dokaže, pokaže, pa da vidimo kako će izgledati. E, jel misliš, kako ti to izgleda, recimo, taj dolazak Jovanović? Čovjek na tržištu, slobodan, dobar trener. Pa ide ga sad, hvali si ga, hvalio. Pa hvalim ga, da, mislim da ja samo mene samo čovjek čudim. Na tržištu. Pa da. Pa imaš ih još 60 na tržištu. Pa dobro, ipak je on neko ko je radio i radio u Zvezdi. Znaš, nije, i to mu je neka težina. A s druge strane ima samo 10 igrača, ja ne znam, znaš, ako se to ne promeni, prosto mi nije jasno. O čemu se radi, kažem, nisam pratio gde su nestali u međuvremenu ostali, da li su povređeni, pa čak i ako su povređeni, da možda povučeš nekoga ili već nešto da smisliš. A da ne bude 10, mnogo je mala rotacija. Tako da vidim da je Tanasković odigrao dobro, nije dobro odigrao Đorđević, nije dobro odigrao, nije odigrao na nekom svom nivou i u stvari meni je drago što su ti momci ovaj, tu u centru pažnje, radi se o dva izuzetno talentovani igrači, mislim da Gage Milosavljević može da im pomogne i da malo promene taj neki ritam i da se stvarno vrate na neki put pobeda. Ne znam kakav im je raspored, ali nekako sam ih uvijek doživljavao u tih 5-6 ekipa i uvijek prave problem. U krajnjem slučaju prošle godine, ako se dobro sećam, ta prva utakmica potpuno su nadigrali Zvezdu i demontirali je u nekom drugom, trećem kolu. Tako da, da Zvezda je tradicionalno pravila problema. A Jošilo nije znao promaši. Jedan bio i Zvezda pobedi Zvezdu. Jošilo nije znao promaši jednu sezonu. Mislim da je u 70% za 3 ove godine. Nije to isto, ali... Ništa drugari, prećemo sada dok čekamo te 1000 like, da li ćemo dočekati uopšte pitanje, ali bit će u vezi Partizana, bit će u svom slučaju uskoro. I Eurocup se igra sutra, dakle, počinje Eurocup naravno kao i obično utorkom, sutra 3 utakmice na programu, HPL, Turk Telekom, Venecija, Cluj i London, Gran Canaria. Ovaj duel između HPL-a i Turk Telekoma bi mogao da bude vrlo interesantan, posebno zato što je to atipična atmosfera za Eurocup, dakle, gori ona hala Šlomo Grup Arena. I onda u sredu mnogo više mečeva igraju i timovi iz regiona. CD Vita, kao što smo rekli na početku, gostuje Juventudu, dok Budućnost gostuje Prometeasu. Bursa igra proti Prometea, stasli ste još Letkabelis Burg, Paris Trento, Šljons Kamburg i Brešaul. Tako da su to mečevi Eurokupa. Kuzma, dakle, želimo naravno CD Viti i Budućnosti da igraju u play-offu, tako to je nešto što je nama bitno za region. S tim da CD Vita trenutno ima skor 2-9 u ovoj grupi A i ispred njih su Letkabelis i Cluj koji imaju 4-7, tako da će CD Viti biti jako teško, posebno zato što je ni raspored nije lak. Eto, kažem, počinje iz Badalone sa samo jednim danom pauze između ovog meča koji igra na večeras proti Zvezde. A što se tiče Budućnosti, Budućnost u nešto bolje pozicije nakon ove dve pobede protiv Šnjonska i Hamburga, posebno on protiv Hamburga, onih 30 razlike na strani je bilo sjajno. Budućnost trenutno ima 7-4, kao HPL i Pariz, a ispred njih su Turk Telekom sa 8-3 i Gran Canaria koja je prva sa 9-2. Kuzma, Budućnosti CD Vita, dakle u Eurocupu što se tiče ovog kola. Ja sad razmišljam, pa tebi se ne vidi stomak kao meni jer imaš laptop ispred sebe. Pa dobro, to smo znali od prvog podcasta. Ne, sad gledam i sad razmišljam zašto ja stalno moram da uvlačim stomak, a tebi vidi kako se zavali. Ali vidiš što je dobro, meni se samo vidi Luka, dakle. A, da. Viš, a i pa to je, Luka, to sam ti već rekao, nema stomak. Kuzma, ti sad, si... sad ljudi misle da su pločice, vidi kako bolje izgleda. I misle se malo... podcast zove Luka. Pa nema šta. A kaže ovaj dodo sebi nešto ovde. A to si tek sad shvatio, a? Sad sam shvatio, ne vidi ti se stomak. Pa što ne uzmeš laptop? Ne, nego ajde vidimo kad držiš telefon. Banja, daj drugi laptop. Ne vidimo kad držiš telefon. Kako to izgleda? Da li ti je sakriven? Evo, e, tako držiš. Da. Evo, vidi go. Eto. E, i stavi, rasporedi ove ultra i to. Šta si mi pitao, za Budućnost i za... Za CDV-tu u Evrokupu. CDV-tu, ne znam da li će uopšte doći do play-offa. Ali to protiv Juventusa zaista je delo da je teško, dobljivo. Pa naravno. A Budućnost ima šanse, ali znaš šta se desilo od Budućnosti prošle godine? Bili su na istoj poziciji. I bili viđeni kao domaćini. Jeste. I sve su upropastili u poslednjih 4-5 godina. Doduše, prošle godine su oni bili prvi dugo. To kažem, imali su čist put, nego su imali prednost domaćeg terena. I odjednom se sve izjelovilo. Ove godine, poučeni onom što je bilo prošle godine, svašta je moguće. Kako ti sada, kada je prošlo već 3 ili 4 utakmice, ovo sa Grinom i Obranom deluje, iako si bio prilično skeptičan. Pa ne deluje mi ništa, i ova utakmica protiv MZT-a je oteta, ne, niko im nije pomogao, nego ću kažem, ta trojka preko Štejking, ono sam preko, i preko protivničkog i svog igrača je jako teška za gledanje. Ušlo je, ali to nije sigurna pobeda, daleko od toga, da li će on biti u boljim brojima konstantno, ne znam, ali svakako za Budućnost, najveći problem za Budućnost je što i ako se plasiraju sa te glavne pozicije,
ne znam zaista ko će doći da gleda, jer ono je već, ja mislim da je ono najpraznija hala, na moju veliku žalost, jer ljudi moraju da shvate, proveo sam tri lepe godine tamo i znam kako izgleda, a znam i kada nešto ne vole. Znam i kad nešto ne voli, kad neće da dođu, onda ti je stvarno ovaj, nema ni malo prijatnosti u tome da igraš. Tako da nekako mi se čini da onaj derbi bio izuzetak. I ono što sam rekao, su došli u Kampaca, mislim da je to bilo, da je to bio glavni razlog. Voleo bih da se budućno sigurnijim igrama vrati i da vrati poverenje gledalaca. Ne pobedama, ne ono kao upobedili MZT dva razlike, super, nego sigurnijim igrama. Ovako deluju kao legija stranaca i svi se ispucavaju i svi imaju neku igru koju niko ne prepoznaje. Dobro, ali ovim momcima treba ipak malo da se naviknu. Pa upravo, da li ima vremena da se naviknu, to je ono, znaš, nema sad 120 kola do kraja Evrokupa. Nema. Pa. Možeš manje da ugasiš ovaj pol oko tri Amigosa, zato što je to polu spredići. Da imamo ko je gledao. Pol. Pa kako je polu spredići, to je najvažniji pol. Nikola, hvala na komentaru i na... Nisu gledali, 64% nije gledalo. Stva, večeras da gledate i sutra da se javite. A gdje da nađu ljudi, nema više ono skidanje CD-u. Ma kako ne, imam ja, ko hoće nek se javi, imam ja na CD-u. Ako imaju gde da gurnu CD, pošto ne znam više da li ko ima onaj DVD. Ako imaju gde da gurnu, to može pogrešno da se shvati. Kuzma, hoćemo na drugi free bet ili nećemo? Imaju pitanje za tebe da kažeš komentar u vezi Džikića i Hapoela. Bilo je neko ludilo na tribinama, je li tako? Da, jeste, pa Hapoel Jerusalim kada igra kod kuće izgleda dobro, pobedili su u Herceliju, vrlo interesanta utakmica, međutim... Šta se desilo na kraju? Nisam razumeo, kome on peva? Džikić je nešto tražio, nešto je govorio, 10.000, ja nisam provalio čega, ali Džilo u svom elementu, Džilo koji u toj sredstvorici sedeo... Na hebrejskom vikodina. Šta? Na kom, hebrejskom? Na hebrejskom. 10.000... vjerojatno očekuje toliko u narednom meču, ali Hapoel igra jako dobro u FIBA Ligi šampiona. Oni su eliminisali Daru Šafaku i to je prosto bilo nevjerovatno. Da, Daru Šafaku, mislim Daru Šafaku da su eliminisali, u svom slučaju igra dobro. Ali pobedili su Hapoel Tel Aviv u kupu 20-ak razlike, dakle, onako. Ne igra ovika Dean Carrington, tako da će biti to interesantan tim, ali mogu vam reći da su Speedy Smith i ovaj Zach Hankins jako interesantni. Oni su recimo sada u ulozi Obasona i Brajma, koji sada igra u Euroligu. Brajma je došao u Maccabi, a Obason igra u Asvelu, tako da će im biti interesantno im Speedy Smith i Zach Hankins gde će igrati naredne sezone. Ali iz ovog sada ugla deluje mi da je Hapoel jedan od onako polufavorita za visok plasman u FIBA Ligi šampioni, možda čak i dođe do Final Four. Tako da ta izraelska liga je zanimljiva, ima tamo šta da se probere. Ovaj meč između Hapoel Tel Aviva i Maccabi Tel Aviva je bio onako takođe interesantan i zato kažem, gledajte Hapoel Tel Aviva u Evrokupu zato što imaju sjajnu atmosferu i igraju onu košaku koja je onako većini dopadljiva, ne i Kuzmi, tako da to bi moglo da bude meč koji će obeležiti ovo kolo Evrokupa. Kuzma, hoćemo da pređemo sada na mečeve Evrolige koji se igraju u četvrtak, koje moramo da najavimo sada zašto ćemo naredni raditi. Naredni ćemo meč raditi. Ne nego gledam, zašto me ovde... Da, evo ga. Što im pokazuje ovde da se u sredu igra... To se pitaju u petak. Šta? Da to što se igra u sredu, a ne... Pa da, ovde pokazuje kao na flash score-u da nema Euroligi u petak, nego ima kao u četvrtak, ne znam što su pobrkli. Kuzma. U četvrtak mečevi Euroligi su sledeći. Ajde. Možemo pojedinačno. Real Barcelona. Kec. Da krenemo od toga. Real Barca, šta očekujemo, Kuzma? Utakmica više od utakmice, baš kao i Zvezda Partizan, prestiž. Da li je zaista tako što se tiče košarke? Da, jeste, kako nije. U Španiji? Ne, da li će biti sad ludilo među navijačima? Govorimo o ljudima iz klubova. Prestiž Reala i Barcelone, uvek se računa... Na kraju sezone se na 2-0 ko je pobedio, sve ostalo je lakše, šta god da se desi u završnici, u tom smislu. Dakle, veliki rivalitet, dva kluba, dva giganta fudbalska koji imaju svoje podružnice u košarci, koji imaju neograničene budžete. Mislim da je Real ekipa koja nekako deluje mi da više zna šta hoće. Nekad nešto postoji u Barceloni što im ne da da se razigraju, da pokažu sav svoj talent. Negde smo i pričali šta mislimo da jeste, ali naravno ne možemo budemo sigurni.
derbi koji Real onako možda i polako primiče tom željenom cilju, a i Barcelonu ako triumfuje. Zato mislim da Real neće propustiti tu priliku i oni su mi blagi favoriti, ja si igra u Madridu i nekako mi lepše mi deluje čitava ta priča oko Reala sa Ćus Mateom, sa nekim osmesima na terenu, sa nekom dobrom energijom, koncipirani kako su koncipirani, sa tri najiskusnija, imaju 115 godina njih trojica, ali tu su deo porodice, daju svoj doprinos kako treba, koliko god treba, ako treba na glavu neko da skoči, skoči, tako da deluju onako stvarno dobro i povrh toga bio sam zaista impresioniran tom utakmicom u Beogradu, u smislu neke snage koju su imali, jeste, sledeći dan su dali 60 poena, što je neverovatno, ali i oni imaju loše dane, međutim mislim da su ponovo viđeni na Final Four. Ja mislim ti mečevi između Reala i Barcelona igraju se jako često, dakle oni imaju i domaće prvenstvo i Kup Kralja i uglavnom igraju u play-offu, 4-5 komada koliko hoćeš. Ali meni je uvijek interesantno kada su Reala i Barcelona, kada govorimo o ovoj sezoni, kada igraju, zato što imamo dva igrača iz ovog regiona, jedan se zove Nikola Mirotić, koji znate šta je ostavio, kakav je trag ostavio u Realu pre nego što je otišao u NBA ligu, i uvijek mi je zanimljivo da gledam protiv Reala. A sa druge strane, Mario Hezonja, znate da je dete Barcelona, u smislu da su ga doveli prilično rano i da su od njega očekivali mnogo i on je očekivao mnogo, otišao u NBA, imao tamo takvu karijeru kakvu imao, možda preslabu za broj na draftu na kojem je bio, odnosno za pik koji je bio, tako da će mi biti interesantno, mada Hezonja igra slabije ove sezone. Sve u svemu, eto, bit će mi zanimljivo da pratim njih dvojicu. Sledeći meč je Alba, Valencija, Kuzma, da li navijači Zvezdi Partizana tu treba da se nadaju pobedi Albe? Da. Alba sad opet u nekom usponu. Napravili su nekoliko dobrih rezultata da pokušaju. Oni igraju za prestiž. Oni igraju bez nekih očekivanja, bez nekih nadanja. Igraju igru koju znaju da igraju. Definitivno. Igraju igru koja donosi lepršavu košarku, koja retko donese rezultat koji se priželjkuje. Nisam ih još video u nekoj ozbiljnoj borbi za top 8. Mogu da pobede bilo koga ako su raspoloženi, teško ih je uhvatiti u njihovom ritmu. Ima tu mnogo dobrih stvari, ali prosto videli smo koliko je to kratkog daha, faktički od prve tri utakmice pa narednih devet ništa pametno se nije desilo. Međutim, ponovo se dižu i možda ulaze u neku bolju formu ili već nešto drugo, ali naravno oči Zvezdaša i Partizanovaca treba da budu upereni tu da Alba pobedi, da svako ko je lošiji pobedi da bi eventualno iskoristili taj neki kik, s obzirom da je Valencija pobedila u jednoj prilično kilavoj utakmici. Ne bili ih stigli eventualnom pobedom protiv Zvezde. S druge strane, Zvezda ako pobedi ima prednost u odnosu na Partizan. I tako, svako ima neku svoju kalkulaciju. Mislim da isto to što si pričao za Alba Valencija, navijači Zvezde i Partizana očekuju od meča Asfal Fenerbahče, gde je Asfal domaćin. Svi za Asfal navijaju. Tako je, ali znaš za koga ja navijam? Navijam za Dekoloa da se pokaže protiv Fenerbahčea. Mislim da to nije funkcionisalo onako kako su jedni drugi želeli kada je on došao iz CSKA. I takođe mislim da on, kada se vratio u onom prvom meču koji je Fenerbahče dobio ranije tokom sezone protiv Asfala, gde je bilo neki 20-ak razlike, da je tek izašao iz povrede. Tako da je dao neki desetak poena. Ali, eto, sad će biti interesantno im Nanda protiv Fenerbahča koji je ranjiv, to smo svi videli. Sljedeći meč koji ćemo komentarisati je takođe duel jedne ekipe koja je više nego ranjiva. Dakle, Monako igra protiv Armani. Armani je izgubio domaće prvenstvo. Armani se bukvalno raspada. Dakle, pričao sam o tom i u prethodnim podcastima. Zaista je neprijatno gledati kako oni igraju košarku. Kada vidite one pojedince sa tim trenerom koji ima takvo ime, koliko je to loše i u Italiji i posebno u Euroligi. Kuzma, da li je ovo možda prilika da oni iznenade kao što su pobedili Zvezdu, niko nije očekivao u Beogradu, ipak Monako videli smo da i sam po sebi igra sa puno amplituda ove godine. Monako Armani. Jedna takva ekipa dosta nepredvidiva i zaista su ovo šokantni rezultati kada se sve sabere. Niko nije očekivao od jedne ekipe koja je popunjena svim pozicijama puta dva. Kao stalno mi je nedostajalo to nešto i kad pomisliš sad su dostigli to nešto, ono ništa. Još nije kasno da se izvade, ali to mora bude neka savršena sezona. Ne znam koliko oni više izgledaju kao ekipa, da se razumemo. Govor tela negde, kad pogledaš kako igraju, nema one svežine, nema one energije, nema sad svi zajedno, nema mnogo toga.
Pritom imaju svi već godina i s druge strane Karl Heinz nije ni približno onaj igrač na kojeg smo navikli, čak igra mnogo manje minuta, a u suštini nema baš mnogo igrača koji konstantno igraju od početka sezone. Šta ne valja, ne znam, ali ovaj, potvrđuje se da u stvari Armani stalno ima nekih problema, sem te godinu dve kada je napravljen izlet u nešto što su, možda su pa, ovaj, očekivali više prošle godine. Da je sad to neko zasićenje. Ko da li misliš da je vreme da se Messina skloni? Pa ne znam. On je na neki način ikona italijanske košarke. Ja ne znam da li ima još mnogo trenera tog kalibra u Italiji. I sami smo negde svedoci da je jako, ne okažem blizak, ali da ga poštuje Armani i da je on tu i da otprilike bila neka izjava da sve mogu da smene, samo njega ne mogu. Niti će. Da li je greška u njemu? Možda, ne znam, nikad nisam posmatrao s te strane, ne znam treninge, ne znam kako čovek ovaj, funkcioniše. Deluje mi kao gospodin kad treba nešto da kaže i vrlo su mu interesantne konferencije za štampu, ali sve to nema nikakve veze s tim šta radi na terenu i koliko ima njegovih greška. Ne mogu da kažem da sam analizirao utakmice Armanija i gledao gde tu Messina pogreši, ja da gledam gde Messina pogreši malo bez veze, mogu da mislim šta god hoću, ali nisam nikad ulazio u to razmišljenje. Da, moram ovdje neko komentarisao, mislim da je Tadija da je gledao te meč između Armanija i Ređa. Ređa je zaista jedna skromna ekipa. Činčerin je odigrao fenomenalno, bio blizu triple double učinka, ali ta posljednja deonica gde su se toliko mučili jedni i drugi daju košem, završeno nešto, ukupno bilo 20-ak poena zaista. Ređo, kad je došao Ponitka, pa smo mislili da će ostati, pa ajde da kažeš neka ekipa, daleko od toga da je Ponitka sada ne znam šta, radi u Panatinaikosu, međutim zaista to je moralo da bude pobjeda Armanija, tako da tada ja znam kako ti, ja sam isto osetio kada sam gledao taj meč. I Kuzma, sada dolazimo do poslednjeg meča koji se igra u četvrtak, Panatinaikos Žalgiris. Možda i najinteresantniji duel u smislu da Panatinaikos u gori, Žalgiris je u sjajnoj formi, Panatinaikos je ipak prema kladionicama, koliko sam video, domaćin za Boga favorit. Ali ja mislim da bi se tu Kuzma, da se kladi na Žalgiris. Tako mi je kod dobro. Bih, ali ja navijam za Deja da se izvuče iz ove situacije i da posle te neke pobede na Jedvice Jade dođe do još jedne. Nešto je pobedio dva razlike, ili tako bilo, Makabi? Jeste, da. Pa eto, da makar na domaćem terenu triumfuje, ne bi li u stvari malo vratio Žalgiris blizu srpskih klubova, jer je mnogo daleko otišao. Može dođe do pražnjenja Žalgirisa sa tim velikim nizom pobeda i ovom velikom koja je u suštini proizvod jednog samopouzdanja jednog igrača. Nije Žalgiris igrao ništa spektakularno, da se razumemo. I pitanje je da li oni mogu, u kom će pravcu oni ići. Oni mogu da potonu još više i da izgledaju još gore protiv Panatinaikosa, pa da nema tog pobednika. Jer nisam vidio neki preterano raskošan talenat. Faktički troše se mnogo, a rotacija nije baš beskonačna. Pa ćemo vidjeti baš kako će to izgledati. Je sad, naravno, da li će doći navijači a podrže Panatinaikos i da malo tu naprave neku atmosferu i da malo ovaj, se igrači osete u dobrom ritmu, ne znam. Jer... Uzma, nema tu dobro ritma, ne znam da li si vidio u domaćem prvenstvu protiv ovog Lavrija. To postojalo kad si tigrao. To bili... u top 3. Lavrio, Kuzma, tamo igraju Amerikanci koje ja ne znam. Ja stvarno pratim, dakle, koliko god mogu. Tamo igra momak koga ja ne mogu da pohvatam ni gde, ni šta je. Ni i da oni je to dobiju. Kažem ti, da li je poučeno što ti kažeš za $500 možda da li igra. Ali ovaj, to je bio neki egal do samog kraja. Ja sam to rezultatski pratio. To je isto bilo verovatno mučno za gledanje, posebno za navijače Panatinaikosa. To, pobedio Panatinaikos? Pobedio, ali ja da pobedio. Ali, ovaj, to je šlađe. Sve u svemu, to ne izgleda dobro i vidim izgleda, da se pominju, se neka pojačanja Panatinaikosa, ali ti misliš da je to rešenje? Ma jo, ma kakvi. Ali ovo nije ekipa koja možda uradi bilo što. Pa godinama to rade. Krenu, pa pojačanja, pa oslabljenja, pa svi dolaze, pola odlazi, ništa se ne dešava, tavori se. Ja mislim da to, ako je trebalo bude ta neka prekretnica u svemu ovome i animiranje navijača, to je trebalo bude daleko, daleko, ne zvučniji sastav, ne kao doveli smo ta imena, nego jedan kompaktniji sastav. S druge strane, Wolters nije igrao, a njega je Radonjić povukao ipak sa sobom, iz nekog razloga, nije došao bez veze. Tako da je svašta nešto išlo nizbrdo, a najnizbrdije je što su otvorili sezonu, kako su otvorili. Kaže, Luka, uvedite izbor za kantu nedelje. Da, dobro. Ima jedno pitanje ovde za tebe. Hvala Ivanu Ivanoviću na donaciji. Danas Ivanovići doniraju maksimalno. Čega kažeš, Kuzma?
Evo, pitanje za tebe. Pa ima i ovde, nego ja ne čitam iz poštovanja prema tebi, inače ovde samo mene pitaju, znači. Samo mene, tebe. Samo mene pitaju, mene pozdravljaju. Ma niko, znači, niko, ono kad kažu podcast s Lukom i Kuzmom. Evo Nikola Jevtić. Evo ti, počitaj ovo, posljednje. Evo da čitam naglas i ovo. Ko hoćeš? On je rekao da pitam tebe. Ali ta priča oko trenera, mislim da vam je životna greška. Mislim da bi kao trener bili savršeni. U to sam ubeđen, verujem i mnogo, mnogo još ljudi. Zanima me Lukino mišljenje o tom. Dobio si neku poruku od Ivana Pejića. Opa, što si je čitao? Pa da, mora sam. Znaš što se konkretno misli, ajde sam mi pojasni. Si pročitao, jesi video? Ko je? Pa ovo što sam sad ja pročitao. Za Pejić? Da, da, ne, ne, ovo sad što sam ja... Ne, ne, samo konstatuje da bi ja bio dobar trener. Pa mi se pita tebe trener, šta misliš. Čovjek mi je bio trener i nemojte, kada vam je Kuzma trener, nikada u 35. minutu nemojte tražiti izmenu. Zato što nećete igrati posljednjih 5 minuta sigurno. Dakle, kad se lomi, on vas stavi i kaže, hteo si izmenu. E, sad, Lazar, sad ćeš da vidiš kako. I onda gledate sa klupe, pa vam čak i sudija kaže, vete, što to vi ne odbacuju igru. Ja stvaram ljude pre svega, tako, ne igrače. Tako da, ako hoćete da igrate kod Kuzme, nikako ne tražite izmenu. Nikada. Da, ali moram priznati da bi meni bilo interesantno da da vidim kakav bi Kuzma bio trener. Desilo mi se, kada smo mi sarađivali kao trener, on nisi znao. Slušaj se do. Pa ako nikad mi nisi rekao, naravno da nisam. Nisam ti rekao. Dakle, od prijatelja sam čuo koji je prilično uticajan, pa ne čak u svetu košake, nego više u nekom svetu medicine, nebitno, blablabla. Ali mi on rekao da su ga pitali za nekog trenera iz Srbije da preuzme reprezentaciju Čila. Ili ti Čileta. Taj sam je. Ja nisam je preporučio. Ja razmišljam. Rekao, kako bi se Kuzma snašao u Santiago? Tamo, pritom Kuzma, tamo su opasni, znači divljaci. Imaju dva troje. Čile. Znači, Čile, bre, obećana zemlja. Da si mi samo rekao. I nisam znao koja je lova i razmišljam da li bi Kuzma, da li ne bi Kuzma. I mislim da su onda doveli nekog našeg ili je možda bio neki domaći, možda neki magacki. Oni su ga pojeli na trgu. Ajde tako, da dobijemo ovdje iz Čila, da dobijemo ovdje. Pa, pozdrav Čile, svima koji nas gledaju. Tako da, sve u svemu, eto, to mi je bilo interesantno da te pitam. Ja mi vjerojatno da govorim, ne, meni to nije interesantno, meni pa, je naravno, kukoško. Pa, ja sam čekao podcast, a ti nisi ni shvatio šta se tu valja. Da, nisam znao. Zamisli da sam ti rekao došli u Čili, ti došli u Čili. Ja bi otišao. Ti mi rekao, ja idem. I zamisli podcast dobra sa ideja, Lukom. Ti kažeš dobra ideja. Ja kažem, ako Luka kažeš dobra ideja. Podcast sa Lukom i praznom stolici. I stamenkom, nađeš nekoga ovde. Tako je. Ljudi, ajmo drugi free bet, pa da onda li imaš fantasy? Imam. Dobro. Poslao je sada... Marko, prvo ćemo da stavimo tabele fantazija. Neko je ovde pitao, kako izdržite da ne idete u WC? Pa ne znam ja kako. Pa imamo ovde cevčicu. Da, da imam. Ali nekad si ode, tako da kad vidite da je kadar jedno dugo na jednom. Da, kad je predugo, da. Znači... Da, Kuzmo uglavnom ode tamo da napuni čašu vodom, da naglasim. A ja odem da to što sam popio rešim. Ele, drugi free bet, dok ti šalješ vanji, će biti sledeći. Dakle, moramo da ispoštujemo i navijače Partizana. Dakle, koliko trojki je Partizan postigao protiv Studentskog centra? Eto, Kuzme govori o trojkama, govori o tih blizu 50%, ali govorili smo o tom dobrom šutu i dakle, koliko je ukupno trojki Partizan pogodio protiv Studentskog centra, to je odgovor za drugi free bet. Mislim da je taj šut za 3 poena bio jako bitan pre derbi, dakle, Andjušić imao 3 od 3, Nali 4 od 6, to su igrači koji su dovedeni da budu šuteri, sve o svemu, dakle, dobro je to izgledalo. Evo, Venček, poslao sam. Vanček, tačan odgovor što se tiče Partizana i pogođenih trojki je 12. Nenad KG. Nenad, ti si ispucao dakle, svoje free bet mogućnosti za ovu nelju. Šalješ na lukekuzma@gmail.com. Vanček, ti možeš da staviš fantasy, mi ćemo sada čitati, a posle toga... Fantasy, a posle toga ćemo da spravimo zajedno NBA fantasy ekipu. Znaš ti kad sam ja došao iz Amerike i tamo u videoklubu Žabac, ja i moj kum Vule biramo film, ja kažem, dobro dan, imate sa Eddie Murphyem nešto? A ovo je moj crkva od smeha. Pa naravno, ajde, Vanček, stavi. Murphy. Stavio? A ne može Vanček tako brzo. I evo nas. Aj, aj. 0-0-20, samo jedan, da.
ABA Liga. Koke nosilje prve u ukupnom plasmanu 2924 boda, zahvaljujući ovih 195 koliko su skupili u 16. kolu. Iako treba reći da su drdlovani 212 bodova skupili, a to ih je probio, i time se probili na odlično treće mesto ukupnog plasmana. Štediše su druge i šeste u ovom kolu sa 179, odnosno 2917 bodova. Babusaurus i četvrti, ali ove nedelje treći za jedan poen više iznad koka nosilja. Iron Wolf peti i deseti. Imp Armature nisu na listi, a jesu druge, sa samo 9 bodova iza prvog. Dakle, Imp Armature 2661, 100 bodova beže muflonima kojih nema ove nedelje. Šampioni su na osmom mestu, Svedok sa 2499, pre svega je tu zbog 173 boda u ovom kolu, da bi deseto mesto zauzeli Kobe Bryant 24, koji je ove nedelje na sedmom mestu. Još jedan dobar plasman amatera, kojih nema na ukupnoj listi, sa 181 bodom i petim mestom, i AM 172, dakle na devetom mestu ove nedelje. E, Vanja, kažu da je tačan odgovor za Free Bread 13 trojki. Pa ne znam ni ja, Luka nešto slabo sabira. Čekaj da vidimo šta je tačan odgovor. Da se ne pošibaju. Pa 13 je tačan odgovor. I ko je onda prvi? Ali kažu da je napisao 12. Jeste. E, pa onda Dimitrije. Sad Luka nek ti se izvini, ja ne znam. Sad su sve oči uprte u mene. Daj kadar na njegovu stolicu. E, tako. U svakom slučaju obećavam za sledeći, za četvrtak, donosim kremu. Da je vidite. A, ne mogu da pokažem. Miriše fenomenalno u suštini. Uopšte nije neki miris koji odbija. I jako malo kreme se koristi za bilo koji deo tela, u smislu ako je za leđa, pa pomisliš da treba nešto da mažeš, a ono u stvari samo na vrh prsta i to se sve razmaže. Nadam se da ću uskoro imati neke rezultate, pošto tamo gde su bolna mesta ja sam počeo da mažem od juče. Vidjet ćemo koliko će trajati, ali mislim da se radi o odličnom proizvodu. On postoji naravno u prodaji, samo što je ovde koncentracija gaveza iz korena mnogo veća i samim tim mnogo delotvornija krema koja pomaže cirkulaciji i ne ide samo na otvorene rane. Dakle, tu onda ne pomaže. Ajde, vrati se i objasni da nije 12, nego 13 trojki. Čujem da si nešto pljuo i čujem da nešto ne reklamiraš nešto. Da. Dakle, em pljuješ, em reklamiraš. Pa kad nisi tu. Šta je, nije bilo 12, nego 13? Tako je, i sad se izvinjaju ljudima, svima od reda. Čekaj, bre, kako nije? Anjušić 3, Exum 1, Trifunović 1, Nanali 4, Papa Petru 1, Panter 2. 3, 7, 8, 9, 12. Pa dobro, onda ovi statistike lažu. 22, 13 piše. Nemoj da razmišljaš mnogo i da sabiraš. Ajde, evo, ti si stari matematičan. 3 od 3 Anđušić, 1 od 2 Egzu, 1 od 1 Trifunović, 4 od 6 Nanali, Papa Petru 1 od 2, Panter 2 od 5. 2, 1, 3, plus 4, 7, 8. Šta? A Lede 1, 1. 1-1. Čovjek bre dao jednu dvojku i dva slobodna bacanja pogodio, šta nije? Ne, trojku dao. 7 poena je dao, Ledej. Dobro, onda sam pogrešio. Ću da šibnem ovaj sajt, znači sad ću da ga ugasim jednom za svakom. A koji svaga. Gledaš sajt? Jedan šabanski, eto taj. A gledaj ABA Liga. Šta? ABA Liga. Ma otvorim ABA Ligu, ali kad klikneš na ABA Ligu, on ga otvara. I onda ja treba pitam nešto Kuzmu, pa onda improvizujem i sve. Ali ovaj sajt više neću da koristim. Izvinjavam se svima, bit će sve okej. Okay. Vanček, dakle, sada spremi ovaj prvi pol. Dakle, pravimo NBA Fantasy petorku i birat ćemo zajedno trenera. Ostale igrače će Marko Ermić da stavi, dakle, po preostalim bodovima. Dakle, imat ćemo
2-1-2 u suštini. Vidjet ćete kako će izgledati. Imaćemo dva centra, ajde tako da kažem. I Kuzma nešto mlata rukama, ne vidite ga, tako da je bilo samo za moje oči. Ali, dakle, Pol, sastavljamo zajedno ekipu i krećemo, Vanja, jel si video? Šta? I krećemo prvo od centara, znamo ovaj, koga ćemo izabrati, ali svejedno hoćemo da vidimo koji su procenti. Dakle, ovo će biti naša ekipa, odnosno naša petorka. Banček može da stavi prvi Pol, da vidimo kako to izgleda. Marko, još jednom ti se zahvalim što si se zaista posvetio svemu ovome i kada si vidio da mi ne možemo da napravimo ekipu, odnosno da se jednostavno nemamo vremena za tako nešto, ti si dao taj predlog i još jednom da kažemo, dakle sve ovo što je čitao Kuzma, svi vi koji dobijete, odnosno na kraju budete prvi, dobit ćete i nagrade, je li tako Kuzma? Tako je. Ja i Kuzma smo već, Kuzma i ja smo već pričali o tome, tako da biće to jako zanimljivo. E, dok traje Pol, mogu ja nešto da pročitam? Ajde. Ti izbacuj, pa nema veze. Pa dobro, imamo i da pričamo dok trepa, ajde. Al, slušaj, ajde. Danas se u hotelu Mona Plaza u Beogradu je održana svečana manifestacija na kojoj su proglašeni najbolji sportisti sa invaliditetom Beograd za 2022. godinu. Dobro. Singidunum Crvena zvezda ponove nagradu najuspešnije kolektiva u ekipnom sportu. Ajde, aplauz. Tako je, Vanja. Kolektivna. Ajde. Tako je, kolektivni. A kaže, ono na što smo posebno ponosni jeste nagrada za visoko sportsko dostignuće koja je pripala istim tim reprezentativcima Srbije, među kojima je čak 8 igrača iz ovog kluba. Ponosan si, priznaj. Jesam, kako nisam. I da kažem koji su Željko Likić, trenutno u Italiji, Zoran Jeremić u Singidunumu, Drženko Mitrović, čekaj da ne pogrešim, svetski šampion i olimpijski vice šampion, nadam se da sam pogodio ili tako nešto, ali u bacanju diska. Goran Vezmar, momak koji živi u Apatinu. Filip Jovanović iz Paraćina. Lazar Makulović, momak iz Beograda, koji je za kojeg smo pre dve godine od Europske unije dobili donirana kolica po njegovoj meri. Nemanja Vukašivić, koji je nedavno dobio kolica, tako da je sada cela ekipa opremljena. I naravno Željko Ćirković, kapiten. I čestitke ovim putem za taj uspeh i za potvrdu toga što rade. Moram da vam kažem par stvari za Kuzmu. Dakle, prva je, jedno čekam da probam ovu malinu. Popio si već jedno. Raspberry. Kako je? Sad ćemo vidim. Daj gut. Hoćeš iz konzerve ili iz šolje? Pa ja sam mislio iz konzerve je fora. Da li neko govori još guc, a? Pa govore ovi što nas gledaju pojedini. Da. Govorili su. Kuzma je sa velikim entuzijazmom uvijek pričao priča i dalje o košarci u kolicima, ali moram reći da je, ja i Kuzma se non stop dopisujem i on meni šalje stalno i parametre i sprdamo se i zeznamo se, ali posebnu onako emociju kod njega sam video kada je uplaćivao one novac za Uroša. Dakle, mislim da mu je to onako najdrže palo. Stavi ga da vidim, stavi kada me njega, ja da pričam. Evo vidim ga, da. Dakle, on je toliko onako meni, onako ja im jutru, uplatit ćemo 27.000, ali su ovdje da se... To mu je toliko bilo drago i hvala vam što ste podržali to, mnogo, mnogo nam znači. Šta si stavio, Vanček, nešto Rudi Gober daje? Da, evo, Vanček se izvinjava da je stavio da je Rudi Gober u džezu, naravno da nije. Dakle... Niste čuli za trade? Da, se Kuzma ima informacije iz Minnesota. Kog centra biramo za naš fantasy tim? Kuzma, slušaj. Nikola Jokić, Denver Nuggets. Jusuf Nurkić, Portland Trail Blazers. Nikola Vučević, Chicago Bulls. I Rudy Gobert, Utah Jazz, ali malo Morgan, Minnesota Timberwolves. Kuzma, ti glasaš za našeg bivšeg gosta Nikola Vučevića ili za našeg budućeg gosta Nikola Jokića? Glasamo za Jokića, ipak je MVP i valjda možemo skupimo neke poene. Cela fora da skupimo poene. Pa nego šta je, da. A koliko tako nam ostaje da, posle poena? Pa ostaje nam malo. Malo, da, pa morat će Marku da stavlja ove gobera, izmene. Onda i znaš koje će nam biti izmene, da? Izmene će nam biti Watanabe i kompanija. Jason Watanabe. Juta Watanabe. Juta. Nije njegov brat. Kuzma se probudio u povijenoć. Ajde čoveče, Betalanje.
Vanči, gasi pol da vidimo koliko je ljudi glasalo za Nikolu Jokića, svi znamo da je ovo, mada možda ima iz regiona, oni koji su glasali i za... Moguće, tako je. Ajde. Jokić 87%, Vučević 9%, Jusif Nurkić 1% i Rudi Gober 1%. Dakle, da, Jokić jeste trenutno povređen, ali oporavit će se jako brzo, nadamo se da ta povreda nije duže, odnosno da ga neće duže ostaviti van terena. Tako da, evo, Luka Manja, kako se skida NBA Fantasy? Ja imam samo aplikaciju Euroliga Fantasy. Dakle, Marko, molim te sada možeš ovde na chatu da pustiš poruku kako se to radi, mada možete vidjeti u opisu, opisu naših videa, naših podcasta. Ovo ćemo Vanček da biramo sada isto centra, odnosno ajde četvorku, mada je to to. Ja ovdje imam svog favorita, Vanček će uskoro da stavi, dakle, drugi igrača koga biramo u petorci. Krenuli smo naravno od centra, zato što ipak Jokić, neko za koga smo znali da će biti biran, tako da je to. Nazrid, Nikola Nastić kaže, ja Nazrida baš gotim, on je kao ono 20 godina imao kad sam ga prvi put gledao i kada je igrao ono ruki sezonu u Minnesota. I tad sam uživao u NBA League Pass u Americi. I Minnesota sam iz nekog razloga baš gotivio. Čak i u tom periodu bio i Shabazz Napier, koji se pominje da... Za njega kažu da se pominje, pa, tako? Pominje se, on se pominje ceo život. Dakle, on se pominje da će doći u Zvezdu. Evo se sad pominje za Panateniku, sad mi nekako. Pominje se, da. Shabazz. Ja sam... Dobra ova ultra. Ova. Dobra, a? Da. Za svaku preporuku. Dakle, vidimo, kog drugog centra biramo? Šengur, moj favorit, tog momka napisao sam o njemu. Alperen Şengün'e, da. Ivica Zubac, momak iz regiona koji igra za Clippers-e, Bol Bol koji igra za Magic i Onyeka Okongwu koga takođe gotim koji igra za Hawks. Ovo su naravno igrači sa malo manjim brojem poena, ali eto ja... Ali igra Şengün? Ne da igra, nego razvaljuje. Şengün onda. A što, šta im ja da glasam... Ja stvarno glasam. Se zezaš? Ne, ozbiljno. Glasaju ljudi. A si ubi... Pa da, dobro, na šta imam ja šta... Ne, ali dobro, mi ćemo, ako bude nešto izjednačeno, mi ćemo da tu ovaj, ovo, aj možemo ovako da ih malo ovaj, posavetam. Şengün. Alperen Şengün, dečko igra sa takvom snagom za momka koji je i dalje 20-godišnjaka, mislim, on i dalje ima 20 godina. Dakle, on je tako iznominirao u turskom prvenstvu i bilo pitanje kako će se snaći u NBA ligi, tačno ekipa gde može da radi šta god hoće. Rokic igraju brzo, njemu to odgovara da malo namesti šut, da malo ovaj, popravi šut i da namesti ruku. I to će biti jedan od najozbiljnijih centara u NBA ligi već sledeće godine. Dakle, ne za dve godine, već sledeće godine. Tako da, evo, Vuk Grbić kaže Şengün kao kuća. Vuče, drago mi je da razmišljaš isto kao i ja. Zubac je fenomenalan igrač i Zubac igra jako, jako dobro. Bol Bol je eksplodirao. Okongwu je neko koji je bio 8. ili 10. pik 2020. Da. Ovaj, iako sećate, on igrao za Chino Hill sa ovim malim LaMelo Bolom. Tako uzme. Da, LaMelo Bol i Chino Hill su igrali... Zajedno. Nego šta nego je zajedno. Vanček, da dođemo do 250 glasova. Hiljada pa da... I onda idemo dalje. Ostalo mi je naravno još jedan free bet, ispucat ćemo i to. Da vas podsjetimo da u četvrtak, dakle, najavljamo derbi koji je u petak, odmah posle derbija u petak radimo, ne baš odmah, derbi u 7, traći do 9, Kuzma ima studiju do 10, da se završi konferencija, da se sve ovaj, sredi i mi smo u petak u 23.15, to je sigurno, a u četvrtak ja radim Euroligu, dakle, bit će ili 10 ili 11, nema šta, tako da ovaj, jedva čekamo četvrtak i petak i radujemo se ovom derbiju, nadamo se da će sve biti bez incidenata. Vanček, dakle, došli smo do 250 glasova, tako da možeš u ovom trenutku da ugasiš pol, da vidimo koga smo izabrali za drugog igrača u našoj petorci. Alperen Şengün 39%, Bol Bol 25%, Ivica Zubac 23% i Onyeka Okongwu 11%. Tako da imamo dva igrača, mnogi smatraju da je Şengün Jokićev naslednik, ne možda u smislu igre, već kao neko ko bi mogao da dominira u NBA ligi, ne, sigurno kao na način kao što mi na Jokić, tako da meni drago što ih mi imamo zajedno u petorci i sada ćemo da biramo šta, imamo trojku, tako Vanček? Ajde, sada ćemo krilnog igrača da izaberemo za našu petorku u NBA fantasy, još jedno vas podsjetim da biramo petorku, onda ćemo izabrati i trenera, koji, to mi je Marko objasnio takođe, donosi neke bodove u fantaziju, a on će izabrati s tim bodovima koji su nam preostali, izabraće ovih nekoliko igrača koji su na klupi.
Evo ga, već ovde Žirko Hrastić predlaže nekoga, ovo će biti jako interesantno, im koga ćete izabrati. Znam da je Kuzmi ovo jako dosadno kada biramo. Ne, ne, samo pričaj, baš ovaj. Ne, ne, pa sad ovo na trojici ćemo da vidimo. Tu već imam. Komentar na trade Hačimure, bit će bilo... Da li je moj Edward? Nije. Previše skup. Previše skup. Pazi ovo. Uzmemo Jokić umesto njega, ne budu verujem. Koje krilnog igrača biramo? Kuzma! Washington Wizards. Kajla? Kajla. Pa koga ćemo drugo nego Kuzma? Kako igra Kuzma? Vanček, jesi siguran da je ovo Bojan ili Bogdan? Pa da, ali nije Bogdanović iz Hoksa, nego je Bogdanović iz Pistonsa. Bogdana nam je na dvojici. Ja, možda izmeniš ovo, ajde skini ovo, pa ćemo iz početka. A? Vanja mora da skine, zato što ovo nije Bogdanović Bogdan, nego je Bogdanović Bojan. Da, Bogdanović je... Ako se neko uključio kasnije. Tako da ovo što ste sada, što smo izabrali Bogdanovića Bogdana, to je zato što je Vanček pogrešio pa je stavio Hokse. Kuzma, Luka, pozdravite Mimija Jašara Ahmedovskog. Kuzma, pozdravi. Ko su ti ljudi? to su braća iz Kumanova gde ćemo ići, gde smo obećali da ćemo ići. Tvoji rođaci. Moji i tvoji. Čujem, moji. Smo rekli da smo ja i ti rođaci. Smo to valjda skapili. Ludimir Spasovski. Taj. Odlično. Evo ga, sad je ovo tačno. Dakle, Kyle Kuzma, Bojan Bogdanović, Paolo Banchero. Za rođaka koji glas? Molim vas. Klay Thompson. Jesmo dalje rođaci, ali smo ipak rođaci. Ali pazi, baš je zeznuto. Kuzma. Zove se podcast Luka i Kuzma. Jel igra Klay Thompson? Kako ne igra? Što ne bi igrao? Ne znam. Šta? Ne znam. Možda zato što je u stanju da čuva trojke. Bogdanović, meni žao što Bogdanović nije tradeo negde, a Banchero zaista mislim da Vanček nema šanse da bilo ko drugi bude ruki godina. A? Pa ne možemo, lozi s klupe tamo, dečko, mislim, svakom čast, mislim, ali... da, bit će zanimljivo. Dakle, šedan da napomenem da ne glasate za Vladimira Kuzmanovića Kuzmu, glasate za Kajla Kuzmu, koji se sa Kuzmom dopisivao preko Instagrama. Kuzmo, objasni šta se desilo. Da, ja mu pustio poruku i stvarno čovjek odgovorio. Ja pustio da nije prvi Kuzma. Mada bio onaj Kusma, ali sam se pisao drugačije, onaj Finac, šta je li, Tonac? Estonac. Estonac, taj, iz Finske. I on čovjek stvarno odgovori. I toliko smo neki dobri poruka razmenili. I naravno ja kažem, mnogo mi sviđa tvoja kolekcija onih Kuzmanija, kačketa i čuda. I kažem, kako mogu da dođem do toga? Misleći sad će onda kaže, sad ću ti pošaljem Burazaru. A on kaže, javi se mom menadžu. Evo, rekao, sad ću. Daj mi broj toga. I broj telefona. Tu te ugrizo. Tu me ugrizo za srce, zašto šta sam ja sve uradio za njega i njegovu porodicu. Dobro, to... da ti se nije svidio njegov džemper. Dobro, da ne, lepo se oblači, baš onako lepo. Baš onako rozikasto. Da. Ali tačno moj fazon. Da, baš bilo da vidim onom džemper, znaš. U mnogim njegovim kreacijama. Ali ne znam kako bi onda koristio palčeve za Instagram. Pa mora porastu malo. Yes. Vanček, možda ugasiš i ovog trećeg našeg igrača. Za fantasy, dakle, Kuzma 29%. Ništa, dalje? Pa šta ništa? Pobedio Kuzmu, da. To mi reci, pa zašto nema Kuzmu? Klay Thompson 24%, Banchero 23%, Bogdanović 22%. Ovo je do sada bio najbliži i da. Znamo zašto je došlo do toga. Hvala svima. Tako ne biramo Luku Dončića ili tako neko. E, kad si hteo Jokića. Jesi to što kažeš. Kako god, da. Kako god, dakle, ovo, imat ćemo Shaya Gilgeous-a Aleksandra ovde u ponudi za dvojku, samo ne znamo da li da pišem, ne može da stane sve, zato što fizički ti imaš ograničen broj karaktera, fontova. Ili napišem Shaya. Ma, napiši Shaya, stavi samo u zagradi ovo OKC. A ko ne zna ko je on, što pa, je? Pa, da, onda je taj što ne zna, neki ovde. Ovako. 1730 ljudi u live-u, drago nam je što ste dalje sa nama i što uživate u ovome što radimo.
mislim na, na generalno podcast i na stvaranje pola. Moram, ova malina je stvarno dobra, tako da... tako da ćemo ostati još dobro. Ne zamerite. Da, Rui Hachimura opet pominjate iz Wizardsa u Lakerse. Kendrick Nunn nije doprinosio mnogo. A Rui Hachimura bi mogao tu onako da, da bude zanimljiv. Mislim da je momak. On imao neke psihičke probleme. Tako da ovaj, možda mu se to reši sada kada ode u najzebaniji grad na svetu. Kao rukom odnešeno. Yes. Ajmo, šta je sada? Gde smo stali? Evo ga, Vanček stavlja ovo. Ja Morant, Kuzma, Memphis Grizzlies. To nešto skače. Shai Gilgeous-Alexander. To nešto skače taj. Preko svih. Daj njega. Thunder. Donovan Mitchell, Cleveland Cavaliers i Kyrie Irving, New Jersey Nets. Dakle, daj, Kuzma, imaš skače. Morenta, Morent. Shaya, Morent. Mitchella i Irvinga. Shaya, ne znam. Pa ti rekao, Vanja, da bi se tebi dobio dopo Irving da ga gledaš. Što ga ne gledaš? Kyrie. Nemam vremena. Daj, Shaya, daj ne Shaya, nego daj ovog Jaya. Jaya. Ja. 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 Daj Ja. Ja. Daj Ju. Daj Ja, zakucao. Dakle, Kuzma, evo ovako, Kuzma glasa za Ju, a ja glasam za Irvinga. Vanček, koga ti biraš, pa da vidimo ko, čija će da upali? Kyrie. Eto, ja i Vanček smo za Kyrie-a, a Shai Gilgeous-Alexander je ovaj Shai, gospodin koji je drugi. Da dođemo da prebacimo 200 votes-a, pa ćemo onda da izaberemo i taj tim. Schiller kaže, nećete imati pare za sve ovo. Pa imat ćemo, zato što će nam na klupi biti nas trojica i još da, vas dvojica koja će prijaviti. Tako je, da, bit će ovaj Kuzmin iz Mornara, njega stavljamo. Vanček, možda ugasiš da vidimo i ovo će sigurno biti interesantno. Da kako da ugasi, ovaj... kada su preglasali? Glasali su, stvarno? Pa prebacili, da, pa treba da se prebaci 200, pa, pa je dovoljno. Dobro, ajde. Dakle, Ja Morant, ljudi slušaju Kuzmu, 38%, Kyrie Irving 26%, Shai Gilgeous-Alexander 19% i Donovan Mitchell 15%. I sada biramo poslednjeg drugog beka, dakle, a posle toga ćemo izabrati i trenera i to će biti to što se tiče fantazije. Greg Popović. Nema njega, pa deo je San Antonio Spurs, ne mogu dobiti ništa. U svakom slučaju, ali ovo će biti jako interesantno. Ajde. Zbog tebe, baš da vidim koga ćeš ti da izabereš sad ovog petog. Ajde. Koji će tvoj da bude i da li će ljudi da te slušaju. Ajde. Kažu Džangir na klupi. Može, toliko će para da ostane. Jer Džangir i dalje ima taj smisao za humor ko pre zelijem godinu. Da. Si rekao ljudima da ste se videli, jesi? Jesam, jesam. Da, pričali smo. Kaže, lagano za pare, para nemamo. Skupit ćemo nekako za ovu petorku. Dakle, poslednji pol, odnosno poslednji što se tiče igrača, pre nego što pređemo na trenere, je, dakle, peti košarkaš. Hajde, čuješ. U našoj petorci. Sve čekam. Čuješ da Vanče kucka, ne može da on vidiš da malo pre pogrešio. Pričaj. Stav. Dakle, Bogdan Bogdanović. Dobro. Ali ne smiješ njega da biraš. Zašto? Pa zato što znamo da će njega izabereš. Pa pazi kako? A, dobro, ajde. Schroeder. Ja ga znam da voliš. Hardaway. To je sin onoga Tima Hardaway. Isto se zove Tim Hardaway, dobro. Samo je junior, on je senior. I Viktor Oladipo. Molim? Tog sigurno neću. Što? Pa ne znam ko je. Oladipo je mnogo dobar dečko. Ovom bar Ćaleta znam. Dakle, imaš ovog zbog Ćaleta. Imaš Schroedera koga kak, znam. Pa tu je Bogdan broj 1, šta sad tu pričam. Da, vidiš, hteo sam malo da bude zanimljiviji, međutim ne, nema. Ne, nažalost, slušat će me ponovo, ali šta će ja kažeš nešto drugo osim Bogdana, majke ti. Šta? Naravno da ćemo birati Bogdan. Pa šta onda, ali... kako će neko mene da prati nas? Pa to sam izdje ti kaš ako Oladipo i sada budegalo. Ako ne budemo 84%, ništa nismo dali. Vanček, možeš da ugasiš ovaj pol koji je svima jasan kako će izgledati. Dakle, znali smo da će Bogdanović i Jokić biti u petorci. Bogdanović 65%, Šude 14%, Hardaway 10% i Oladipo 9%. Ljudi, hvala vam što ste stvorili petorku. Vanček će sada da stavi trenere, a mi ćemo da kažemo da će ovaj posljednji treći free bet biti sledeći. Dakle, nabrojite pet igrača koji smo izabrali u petorci Luka i Kuzma Fantazije. I ta ekipa će se zvati Luka i Kuzma. Ko prvi na broj svih pet igrača koje smo odabrali, dobit će i taj treći free bet i šalje na lukajkuzma@gmail.com. U ovo malina radi, ba to mogu bi da radim još 3 sata podcasta. Sad će nešto popiješ. Da, trebalo je ranije, negde tamo gde si pričao o Tamišu. Kako se zove trener Tamiš? Ja ne znam.
Kako ne znaš? Igra proti njega. Jovičić. Nisam igrao proti njega. Jovičić. Da. Ne znam kako zove. Bojan. Dakle, treći Bojan. Free bet je da pogodite našu petorku koju smo zajedno izabrali. A koga ćemo za trenera? E, sad ćemo neke opcije. Sad ćemo da se stavi. Imamo, imamo. Kucka, kucka vanja. Dobro. Miloš Tubić kaže Bogdanović, Jokić, Kuzma, Morent i Šengun. Tako je, Miloše. Dakle, to je naša petorka. Miloše, ja ne znam, nije mi poznato da li si slao ranije, ali ako nisi, ako jesi, svejedno na luka@gmail.com pošalješ maxbetov ID i bude ti uplaćeno 1000 dinara. Kuzma će time da se pozabavi, trebalo bi sutra ili preko sutra. Sutra, preko sutra. Već sutra. Dakle, biramo trenera. Kuzma, jesi spreman? Spreman. Malone Nuggets. Dobro. Jenkins, Grizzlies. Dobro. Maculja. Kako? Se, pa, dok ćemo, što ne znamo kako se zove. Iz Celtics, trener Celticsa. I Mike Brown, za koga ja navijem, iz Kingsa. Pa ko dobro stoji, mora pobeđuje. Tako je, pa Nuggetsi pobeđuju, Grizzliesi pobeđuju, Celticsi pobeđuju i Kingsi pobeđuju. A svi pobeđuju? Da, ali imaju recimo različite, različite su bodovani. Kapiraš, treneri. Pa ćemo mi na račun sada, ako ima više bodova, recimo sigurno... Melon ima više bodova. Više od ovog iz Kingsa. A onda će nam ostane nešto za rezerve? Onda će da nam ostane nešto daj za rezerve, da ne mora Džangir daj Sacramento. Dakle, slažemo se za Sacramento. Kako da se ne slažemo? Da padnu. Nego ja volim ove druge ne znam ni da ponovim. Pa Jenkins ti je čovjek u kome priču Rajković i ode pola podcasta. Njegov prvi trener. Sećam se. Kakav čovjek je. Pa nemoj, molim te, mučiš. Daj tog. Iz Sacramento. Kako si izgovarao iz Celticsa? U Dokin? Naslednik. Znači mu ga Macola. Dakle, kao ovaj Bata Živinović iz Boljih života. Dakle, Macola. Dobro. Macolu koji izabere... Ma ide Melon, pa izabraću ga, navijači će izabrati Melona, šta mi sad tu kao biramo ovoga. Nadam neće da izabere Melona, zato što evo apel, nemojte birati Melona. Nemoj da utičeš na glasače. Kako da ne utičem, bre, čovjek, ti bi bio bolji trener Denvera. Ovo je pol, nećemo mi sad tu da, valjda znaju pa prate. Jesi ti znaš da sam ja običao da ću se ošišam na ćelovo ako Denver bude prvi na kraju regularnog dela prvenstva? Pa neće biti, nemoj uopšte se brineš. To mi reci, to voli. Pa onda nemoj da ga biramo, ljudi trenutno prvi. Sacramento, bre, treba da izaberemo, ali ako ljudi glasaju, biramo Melon. Jesi gledao Sacramento? Gde si ti bio kada je Sacramento, ono, harao? Jesi ti već završio karijeru? Ne, baš sam nešto putao po Americi i pratio ih. Nisi bio fan? Jesam, bio sam, ko nije gledao, ono. Mada... Nikad naš prenosio, tako? Jeste. Da. Bilo je, bilo dobro. Onaj ludak je bio dobar. Kako zove? Jason Williams. Da, pa to je, samo to da je nije, samo da prototip bio... igrača kakvog ti ne voliš. Da, samo da nije bio šizofren, ali šta je imao od asistencija, ono je čudo. Jeste. Danas je sa profesorom, znaš koji je profesor, onaj streetball? Znam. Nažalost. Pa ne volim to, to. Ne voliš, ovo ima 7 miliona, milijardi ovih subscribera. Ma nek ima, pa to je tako blesao vreme. Pa on je nama idol, mi treba da idemo ka tome. Ma pusti me. Treba da imamo na terenu, ako malo da mu ga damo po... Vanček, ugasi ovo da vidimo koliko ljudi glasalo za Melona, pa da se roknemo ovde. Se šišaš odmah. Malone Nugget 47%. Eto ti. A bez ikakvog... Veliki pozdrav, ovo je bio posljednji podcast. Sa Lukom i Kuzmom. Sa Lukom. Macola 28%, Jenkins 12%, Brown 11%. E, pa tako kad si te da utičeš na glasače, ne možeš ti... Oni sam kontru udaraju meni. Ne možeš ti da falsifikuješ glas naroda. Dakle, Marko, vidio si sve. Jokić, Bogdanović, Šengun. Dža i Kuzma. Dakle, Kuzma koji je ovde, naša dva srpska igrača, Bogdanović i Jokić, Šengun, Dža. I Dža? Dža. I trener Melon. I onda ti stavi tamo već koga stigneš. I javi nam koji su. Ridove i ostalo. Stavi nekog iz Minnesota. Stavi nekog iz Minnesota samo zbog Kuzme. Iz Minnesota obavezno. Iz Minnesota. Bio bih ti zahvalan da što imamo posebnu relaciju. Da. Izgrađen unazad 7 dana. Kaže, udara dobro malina Lukicu, udara Burazeru, razvaljuje. Ništa, privodimo kraju, dakle, ispucali smo 3 free beta, uskoro ćemo doći do 3 sata ovog podcasta, dakle, još jednom da ponovim da u četvrtak radimo, da li 10 ili 11, javit ćemo vam. Zapratite nas na Instagramu, zato što Kuzma tamo već je uskoro da objavljuje neke vrlo interesantne stvari. Uskoro kreće shop, možete da nas podržite na milion načina, verovatno znate većinu.
Tako da, Kuzma, šta imaš ti da kažeš? Ništa da ne kažem, da se da se zahvalim na još jednom dobrom druženju, na puno dobrih poruka, komentara i svega. Da se razumemo da kad neko misli drugačije, može slobodno kaže nešto što mi ne mislimo i obratno, mi se ne ljutimo, naprotiv, svako treba da misli šta misli, a mi smo tu da pričamo o košarci i da iznesemo ono što mi mislimo. I mislim da je to sasvim fino, s obzirom da se emisija zove Luka i Kuzma. Valjda je dovoljno jasno da možemo da pričamo šta god mislimo, a mislim da pričamo o dobrim stvarima, interesantnim, bar po vašim reakcijama i uključenjima na sve moguće načine, i kroz komentare, i kroz poruke, i uopšte šta sve stiže do nas od podcasta do podcasta, tako da hvala još jednom na ovih vrlo kvalitetnih 2 sata i 50 minuta. Da, Vugrbić ovde kaže da izaberemo Noela iz Minnesota, mogao bi zaista Marko, eto, Vugrbić je neko ko je s nama od početka, ko zaista prati NBA ligu, ja mu želim da ono što je već pominjao ovde, da možda i sam odredi neki podcast NBA. Dakle, Jaylen Noel, eto, nek bude jedna od opcija za te izmene, ako nam se naravno uklapa što se tiče bodova. Toliko ljudi što se tiče ovog podcasta, ja još jednom da vam se zahvalim što ste bili sa nama, zaista želim da, eto, da se vidimo u četvrtak i da budemo svi srećni i zadovoljni i zbog derbije. Ja to želim da, eto, ono što se pominje na početku, želim da mi brat samo, eto, sluša ili gleda te podcast ako treba i sa zakašnjenjem. I nadam se da će po tom pitanju zaista biti sve u redu. Drago mi je što ste bili sa nama u ovolikom broju. U četvrtak smo pominjali da ćemo možda dovesti Miću Berića, još ćemo vidjeti, naravno, ako je slobodan Kuzma, ali tako, da to radimo na toj ideji, upariti Kuzmu i Miću uvek zanimljivo, tako da pitali su ovde ko će da prenosi derbi. Da, bilo je mnogo pitanja, ne znamo, da. Prosto, ja mislim da će biti kombinacija studija. Sigurno. Iz studija SK, iz Pionira, a nekako po logici stvari ko je prenosio prethodnu utakmicu, verujem da će Marko i Darko prenositi utakmicu. Stvarno ne znam. Pa ja znam, tako je već na planu za petak. Ti znaš, tako je na planu. Podrazumeva se, mislim, tako nekako i očekivano, ako je tako bila prva utakmica, bit će da, i druga. Da, nema razloga da bude druga, mi ćemo samo ćemo obrnuti Marko i neko će biti u studiju, verovatno Ilija i Mića. Sigurno, da. A Darko i Marko u Pioniru, a verovatno, možda, u stvari ne znam, Darko i ja da radimo studio pre. Misliš da će tako biti, ja? Pa u areni su bili Mića i Marko. Jeste, pa jeste, se Darko priključio kasnije, a Ilija i ja smo bili, u studiju, jeste, tako da eto, to je jedino. U svakom slučaju, dakle, 19 časova, petak, Sport klub, ali mi ćemo taj meč najaviti u četvrtak. Do četvrtka želimo da budete zdravi, da budete dobro i vidimo se, dakle, tada. Veliki pozdrav.